Današnja emisija je nešto posebno, nešto što se može podvesti kao sudar dvojice titana. Zagovaraju različite stilove života, ali mnogo toga je slično, tako reći, isto. Voli ih mlađa publika, razume ih i prihvata. Obojica koriste koren iste reči da se obrate vama. Jedan kaže bajo, a drugi kaže bato. Miroljub Petrović i Desingerica, dobroveče. Dobrodošli, na moje zadovoljstvo. Prvo ćemo ovako, gospodine Miroljube, kako ste putovali, da li ste dobro? Pa nisam gospodin, živim na selu, ti si gospođa, živiš u gradu, tako da dobro sam putovao, ono, autoput sve, jedno ovde kad sam posle s autoputa sišao ovde, ovaj krkljanac, pa sam pravio neke egzibicije tamo da uđem u gospodara Vučića, tako da sam te da ti predložim da studio možda izmestite negde pored autoputa da može lakše se dođe. Ovde ste baš u centru, ovde, da se ovde dođe. Ja sam imao emisiju u Zreninu, pa sam išao iz Zrenina skroz okolo do Bubanj potoka. Nisam išao najkraćim putem, zato što sam video da je tu gužve, no sam ovde je bilo najbrže, mislim najduže, ali najbrže, tako da te sugestija to. Pošto imate dobar rad i sve, mogli biste neku prostoriju negde blizu autoputa da možemo ovdje da dođemo lakše do vašeg fancy studija. To znači da će u ovoj emisiji biti dosta saveta, komentara, analiza. Desingerice, jesi li spreman za to? Da, uvijek. Zapeta puška. Proverit ćemo za početak da li Miroljub zna ko si ti, da li zna tvoj lik i delo. Dobro. Ali pre toga ću tebe pitati da li si ti gledao njegove snimke i da li si bio fan? Pa jesam baš gledao, jesam gledao. I iskreno, baš mi je smešno, Maja, ga prvi put vidimo ovako, znaš, to ti kao, sad kapiram kako ljudi ono gledaju mene kad pričam, znaš, kapiraš, je gledaš tog nekog, neki lik, Bajo, ono, neku masu, Bajo, kako isto priča, Bajo, kapiraš sve, ono, isto, bukvalno. Znači, bio si fan. Dobre, da, jesam, pa ja gledam, gotivim, Bajo, to sve, i stavove i to sve, pola-pola. Šta je pola-pola? Pa nemam pojma, ne znam kad bude priča, ja ću to da kažem nešto što je. Kak ja stavove imam, kak je on. Ali generalno imamo stavove, ono, imamo iste, dosta istih stavova nekih. To ćemo da vidimo. Da li vi Miroljub... Možda jedino on kako kaže, on ima možda različiti način života od mene, suprotan. Ali su stavove, a vi ste obaja kako to ide? A ne, on kad bi došao kod mene u goste, vjerojatno bi vidio da isto živimo, vjerojatno. Kad ja sam mislio da živim i drugačije kao ti, u stvari ja živim isto kao i ti, čovječe, ko bi rekao. Četvoro dece, ti jedno dete. Da. To je različito. Znaš koliko, on je, moj sin je njegovo godište, moj najstariji sin. Tako da, ja kad sam, 93. O, spremio sam. Pa ne, zato što ja nisam znao ko si ti, znam ja, čuo sam za tebe, ali nisam pratio... Spratio lik i delo. Nisam pratio, čuo sam ono, kad su ti zabranjivali koncert u Banja Luci, nešto, da li to bilo, tad sam čuo za tebe, a nisam gledao i čuo sam nešto s nekom patikom nekog da si zviznuo nešto. Ne, nekoga dosta. Pa dobro, tad sam ja čuo. To se zove krštenje, on krštava ljudi, jel ti krstiš u stvari ljude patikom? Da. Jesi li prihvatio to? Da, baš dosta ljudi sam onako ja vratio iz tih nekih loših stvari u dobre. Ali znaš, ja mislim da on sigurno je pratio lik i delo doktora Branislava Peranovića, pa je od njega skinuo neke fazone, pošto on je koristio lopatu, ovaj koristio patiku. Da, patik, ja sam malo nežnija. On je nežna. Ne, vidio sam da se robija za lopatu. Za ovo za malo baje da se robija, ali jevi ga. Za ovo te samo pljuju. Da. Kad si mi ti rekla da napravimo emisiju zajedno, ja sam onda ušao na internet da pogledam o kome se radi. Dobro. O kome se radi? Ja ušao tamo i... A šta piše, majka? Ja nikad nisam kucao to da vidim šta piše. Pa ono, ima tvoja biografija, piše si 93. godište, moj sin je 93. godište, što znači da imaš... Mesec u Veneri. 31. godinu, ja sam... To znači da on u prednosti nadavnom, ili ima 31 godinu, ja sad ove godine gazim 60-u, tako da on ima da me stigne što se dece tiče. Još 30 godina. To da može da me pretekne, što se toga tiče. I onda ja kad sam tu ušao, vidio sam tu kad je rođen, ono, ime i prezime, ja moj prijatelj dobar se zvao kao on, Dragomir, i kako se zove, jednom sam ušao, znači jednom sam tu pročitao da on se bavi muzikom. Ja ušao na YouTube, ukucao tamo.
Razumeš? Vi iskočili neki spotovi, razumeš, neke pelje. Prvo sam gledao ono koje imaju najgledanije, koje ima najviše pregleda, pa rekao to ću prvo da pogledam. I tu sam malo bacio pole, tako da sam vidio ovaj, kakav je to muzički žanr. Kakav je to muzički žanr? Ha, neki njegov koji se njemu sviđa i tako. E, se vama sviđa, ba. Meni je to zanimljivo. Znaš šta, ovaj, u demokrati, mislim, ja to ne pratim. Nema ništa protiv repa, ja sam vidio da ti nešto repuješ. Pa ja svašta ba radim, ja ono i mešam i repam. Dobro, okej. Okay. Baš ono. U svakom slučaju, ja sam snimao sa jednim tipom, Rizbo se zove, snimali smo jedan rap spot, možda si ga i gledao, Nikad Codrovina, ne znam da si gledao. Reper, dečko me kontaktirao kao, hteo bi da snimim jednu pesmu, ako hoćete vi da učestvujete u mojoj pesmi, rekao, brate, pripučujem ovom preko poruke. Rekao, pošalji mi tekst da vidim kakva je pesma. Oni meni šalju tako neke, sa neke glupove pesme. Znaš. I on mi pošalje tekst pesme, tekst grmi. Ja kažem, rekao, brate, ovo je vrh tekst. Rekao, samo ispravi ove neke, na dva mesta mu neke sitnice dao i on ispravi. Rekao, radi muziku, pa mi pošalji da vidim. Da vidim kako će zvuči sa muzikom. Ne znam. I prošlo jedno, ne znam, dve nedelje, on meni poslao muziku, tekst i muziku. Znači, grmi, brate. Oh. Evo, mislim, možda i u okviru ove emisije, ali dobro, ima copyright, ovo ne znam da će da obaraju. On je samo tu pesmu snimio. Posle samo nesto od jednog, nema ga. I, ovaj, i on kao, ćeš da... I ja rekao, brate, snijemo spot, rekao, ovo je vrh. I on pozvao jednog svog drugara, zaborio sam mu ime, neki dečko, znaš kako snima spotove, ono, nema snim da ponavljamo scenu pet puta. Sve iz... Snimili smo spot za sat i po vremena, znaš kakav spot smo snimili, vrh. Bili smo kada mog prijatelja snimali tamo scene sa vukom, sa ne znam, s nekim životinjama, sa orlom, ovo ono. To nije rasta ono iza, kako se zove? Ne, ne, taj tip... Šalim se, znaš ono što se smakli. A to su te životinje. Kako na se kopu? Zove, bar je to? Ne, kako se zove pesma? Mrak. Mrak. Čestitam. Pa ne, ali pazi, to je... Čije se pesma zove Mrak? Odraste, ali da, pazi, te životinje, što tu učestvuju, to su životinje od jednog mog prijatelja, kod kog sam ja snimao isto sa životinjima, ali nije bio medved, jer kod raste je medved, onda gavran i ovo. Ovde je bio vuk i kod raste na spotu Mrak je isto bio taj isti vuk. Ovde je bio vuk, ono jedem iz usta ovom pevaču Tom Rizbovu. I ovaj... Kako možda prepoznaš, ba, mogli su i Haskija nekoga staviti? Ne, ne, ne. A? Ne, ne, ovo su... Ili malo neuhranjenog haskija i bude vuk. Ne znaš čemu se radi. Ljudi koji se razumiju u životinje znaju da prepoznaju šta je vuk, šta je haski. To se prepozna, ko se razume u to. Dobro, haski, može baje neki neuhranjeni vučijak. Ja ne bi prepoznao, jer ja nisam stručnjak taj za životinje to, ali taj moj prijatelj, on radi sa životinjama i on ovaj, radi sa vukovima i pokušavao je da dresira vuka i uspio da ga dresira do određene mere. Kaže, ne može vuk da se... misliš da fabrički ne može da je naštelo, onda ne može se... Pa znaš šta, on je divlja zver koja je, mislim, genetski, što bi ti rekao, fabrički naštelovan, da ne može. On može da se do određene mere istrenira, ali on ne može kao ker da se istrenira. Ali meni nije jasno, ja sam ubeđen da baje kako bilo ko raste, da li, na primjer, ono dete u kamenom dobu, baje, ili sad ovo dete, ili neki vuk u kamenom dobu, ili ovaj vuk, kad raste od malena, od kad je mali beba, i raste i ti ga usmeravaš i baje jede određenu hranu i to, nekako mi je nemoguće da to može da prevlada, da bude on toliko ono... Agresivan. Degenerist. Da, naziv. Da. Ja sam baš to teo da ti kažem. A taj moj prijatelj, on ima znači vuka, mužjaka i ženku. I kad se ženka okotila, on je uzeo tog malog vuka i odvojio ga od roditelja, odvojio ga fizički. Dara. I hranio ga mlekom, ovo, ono, i on je bio njemu i otac i majka. Znači, on, samo je s njim provodio vreme. I onda na dvorištu se s njim igra, šeta se s njim, znači s njim provodio ceo dan. I bude on raste, normalno školovan vuk, ba. I on kaže, on kad poraste, bato, kaže, on sluša mene, ali znaš, sluša me samo delimično. Ne može on me da sluša koker. Misliš da bude delikatno? Da ide uz nogu. To. Ide on uz nogu nešto malo, hoće ovo. On ga, na primjer, istrenirao ga je... Mislim da batine baje su tu, batine. Da, ne, polako s batine, to je, to je ruska škola, to ne može. Znači, to ja je... mislim da to batinama da se to reši. Ne može. Ja, pazi, to je njegova genetika. Ne možeš ti zmiju batinom da istreniraš da ona tebe ne ugrize. Nema šanse.
Na šta ti možeš zmiju? Naprimjer, on je... Zmija se davi, Bajo, zmija se ne batinja. Ne možeš zmiju da šamara se druga zmija, dobro, ne ta zmija. Ali ne možeš da je nadesiš bol. Ali zmija se davi, Bajo. Vidi, znaš kako, naprimjer, on kad je dresirao zmiju, on uzme zmiju, znači, šalje električne impulse. I preko električnih impulsa pokušava da joj prenese poruku, ima taj uslovni refleks koji radi onaj čudni doktor Pavlov kad je kjeru da hranu, pa zvono i ovo, znaš. A Vuk kaže, brate, ja sam probao da treniram Vuka. Evo kaže, odvojio sam ga od oca i majke. I s njim 24 sata. A mislim da batine tu su pre... Je ga tuko? Ne, tamo, to je najstrože zabranjeno. Mislim, to nije, nijedan dreser, nijedan dreser, ali... nijedan dreser ne tuče životinje. Mislim, to samo neke budale rade. Dobro, ne da tuče, da tuče, da ne, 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 nema da ga bije. Nego kao ono poguzi kao ne, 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 ne. Loš si, kako se to radi? Evo. Loš si vuče. To na primjer. Ne mislim da bije, ne da tam posle da bije kao bije, pa ubio bi ga kad bi porastao. Ali nego kao, znaš, ono normalno kad se pas ispiški, ti ga malo poguzici, ono kao loše. To na primjer, pošto ovaj Dragomira zanimaju ove životinje i te stvari. Bilo bi dobro da napriš emisiju da pozoveš Slavena Stevelića, koji je jedan najboljih dresera na našim prostorima. Isto je ovako otvoren i za šalo i tako dalje i za priču, enciklopedijsko znanje. Da ti on ispriča, na primjer, kako on trenira, na primjer, belgijskog ovčara. To je divlja zver, brate. Ja kad sam bio kod njega... Ja sam imao ovog malčanskog ovčara. Kako se zove, Nevena? Zauzet. Ovaj bre, ovo... Kako? Malinoa. Ovaj, ja znam, i to je div, to je, boja, zvera, to je, da. Znaš, evo, ovo ima belgijske ovčare, to oni koriste u policiji. Znači, to je divlja zver. Ja došao kod njega, on je tamo jedno selo Kočačka. Znaš ti šta radi, on je belgijski, on skače po kavezu, brato, rekao, ovo jako, isto, baj, ovo je rekao, još neokrutivije. Ovo je ako izađe iz ovo je ako izađe iz kaveza, bato, ima da me pokida, bato, bit će klanje. A ovo ti neokrutivije još od ovoga. Slušao, znaš koliko lud pas. I ovaj dolazi, bato. Kaže, ti sa psom komuniciraš preko hrane, preko vode i preko igranja. To su tri potrebe kera. I on dolazi, bato, kad ga ovaj belgijski ovčar video na kavezu, na vratima kaveza, samo se smiri ovako ko mačka. Ovaj otvara kavez, stavlja mu povodac, ovaj ide, znaš, ono, ciju. Ovaj ga dovo tamo na livadu, sedi, ovaj seo, bato, ovaj mu otkine, skine mu povodac. Ovaj leži, ne sme da pisne, razumeš? Ovaj mu donese ćasu sa hranom. Ne sme da priđe dede. On gleda ga ovako. Ovaj ne sme da... Jedi! Onda ovaj krene da jede. Razumiš? Kaže, viš ovaj kerić mali, kaže, što skače na tebe, što si igra. Rekao, da. Pa kaže, a znaš zašto? Zato što si ga pomilovao i sad on skače na tebe, hoće da si igra. Što ne skače na mene? Ima si igra kad ja kažem. Kraj priče. Ja gledam, bato. Razumiš? E, viš, Miroljube, ovo kako ja radim, ovdje skeruju. Tako moraš ljudima. A što Vuk, Bajo, to nije tako? A Vuk ne može, jer on ima takvu genetiku, to je divlja zver. To je divlja zver, njega ne možeš. Znači, Ovo je druga sorta životinje koju je Bog stvorio da možeš da ga treniraš i da možeš da ga koristiš. Vuka ne možeš. Lava ne možeš, tigra ne možeš. Možeš ti dok je mali, malo s njim tu nešto sigra, va. A mi ćeš on kad poraste fabrički je našto... On je našto, ti si njim moraš svaki dan da provodiš puno vremena da te ne bi zaklo. To znači da nema ženu i to celo. Pa možeš da ima, to je rizik, bato, ti da sad... Da ti imaš lavu... Rizik, ba, će te žena ostaviti? Ako bleš s lavom ceo dan ili ne, vidi, tigrom? Ovde sa Vukom je druga priča. Tebi ako je žena normalna i ti ako si odsutan od žene zato što si otišao završiš neki posao važan za porodicu, žena te neće ostaviti. Ali ti ako ne provodiš 24 sata vremena sa Vukom ili sa lavom ili sa tigrom, on će da zaboravi na tebe sledeći put kad dođeš ima te zakolje. Jer to je takva moja genetika, tako je dizajniran. Mislim, nije tako bilo u početku, kad su se ljudi pobunili, onda su neke životinje postale mesojedi i neprijatelji čoveku. Tako da ti možeš tu delimično, on kaže, Miroljube, ja mogu delimično. Evo ti pokažemo, na primjer, istrenira Vuka, razumeš? I šta taj Bajo Vuk radi da on njemu Bajo pokaže da, razumeš, kao, šta? Pa evo šta uradi da on kaže delimično, šta je delimično? Pa evo, na primjer, možda mu kaže, on kaže njemu, dođi vamo, sedi tu. I Vuk sedi na stolici i ne mrda. I Vuk sedi na stolici, onda on dođe, na primjer, njemu kaže, sedi sada pored njega, on meni kaže, to meni nije dobro, ja seo pored Vuka ovako, nije mi dobro. Kaže, samo sedi, nemoj ništa da se brineš. Pa njemu je, on je lagan. Samo tu sedi. On je lagan. Šake zove, bato, ovake zove. Kao, samo ti sedi. Bato, da, ti da ga vidimo da li je delimično ili bato, konkretno. U trenu, u piko sekundi, brat, njegovi zubi su ti za grlo. Sigraš vatru. Ja sedim ovde, razumeš, samo gledam kad će skoči, razumeš, ono, spremio sam ovu ruku, razumeš. Kaže, samo malo da te on prepozna. Okay. S interneta. Evo ti sad kaže,
evo ti sad kaže ovaj, tu malo da te ono, da te on njuši. Onda on kaže, pusti ga sad nek te njuši, onda on naš mene njuši. On je vuk, ono mi njuši. Kaže, evo ti sad uzmi ovo parče mesa, sam polako, stavi sebi usta i primakni njemu. I on će ti uzeti jedi iz usta. Sad ja znaš ono... To malo ide u perverzije neke. Ne, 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 nego istrenirana životinja. Ja u njega imam poverenja, on je tata za životinje, brat. Šti šta, taj brat je istrenirao mečku da vozi traktor. Šta ti pričam, imaš... Da ti imaš, veruješ u to? Imaš... Šta? Da istrenirao mečku da vozi traktor. Ne. Imaš reklamu za jednu traktorsku firmu, reklamirali traktora i pozvali njega, došla mečka, batko vozi traktor. I sad slušao, i ja stavim parče mesa u usta. I sad znaš o meni kao stavi parče. Ja se smrzo, znači, ono, 10 znojeva me preoblilo. I sad, znaš, ajmo, kažem, neću, znaš, bojim se da kažem, skače iz petog sprata, razumiješ. I ja stavim usta njemu, ono, šuzimo lagano. Ti vidiš da je to istrenirana životinja, ali ne možeš ti njemu, na primjer, on na primjer ima kera. I on meni kaže, daj mi tvoj novčanik. I mi tamo na nekoj livadi kod njega, uzme novčanik. I on stavi keru novčanik, on pomiriš. Kaže, sad ću se vratiti za 5 minuta. On otišao tamo neku livadu 500 metara, ostavio tamo novčanik. Kaže, idemo sad tamo na drugu livodu. To si gledao ti to. To on, ja sa njim radim. I on dođe, kaže, dođi vamo, kaže. Kaže, ovaj, pa i sad, kaže. Ne znam kako se zove, Jackie, nema pojma kako se zove. Jackie Russell. To neki, ima dođi vamo. I znaš, on njega zove. I kaže, i ovaj, kaže, pa miriš sad, kjera, kaže, i on njemu kaže, idi nađi onaj novčanik. Nešto si malo premiriš, on ide nađi novčanik. I ovaj kero ovako, bato, gleda ovo, razumeš? Ja gledam, on priča s kero, bato. I ker, viju, bato, ode tamo, 500 metara na neku livadicu i vraća se sa novčanikom, razumeš, u zubima. Jo. Šti, šta je, da šti? Pa dovede 15 dece i svako dece, mislim, znaš kakvi su to fazoni, kako, jel, kod kera je glavno čulo mirisa. I on po mirisu sve prepozna, razumeš? I onda to, znaš kak je on, i onda on, pošto zna kako to funkcioniše, to su, a sa vukom ne može. S vukom može da sedi na stolici da bude miran, tu da ti jede iz ruke, da ti jede iz usta, da to u spotovima malo da bleji, on sad tu miran. Znači, vuk je bačena priča, ba. Isto i medved. Ti s medvedom, naprimjer, ja sam jeo, naprimjer, on dovede medveda i meni da pola jabuke. I kaže, evo ti stavi usta jabuku i medved. Medved, ba, ti jede mi iz usta jabuku, razumeš. I ovaj, znači nije mi bilo dobro, razumeš, jede iz usta. Ali ne možemo sad mečku da vodi sa sobom, razumeš, i da mu ide uz nogu i razumeš te neke trikove i o to ne može. Despeću, koja si ti onda životinja posle ove priče? Ti čuješ nešto u to? Ne što... treba da čujem. A? Koja si životinja? Ja? Da. Ja sam Baja životinja. Ja. Ja sam... Smo da imamo da li se pronalazi sa nekom. Da li se identifikuješ sa nekom? Ja sam avion. Fakultet. Znači... Šalim se, pa ne znam, ba je neka čudnovata ba je životinja koja ne postoji. Ne postoji ta životinja ovdje. Mm-hmm. Ta životinja ima tek ono... U budućnosti će se pojaviti. U budućnosti, mm-hmm. Ali će da siđe ono fazno sa mjeseca. Kaže ovako, posljedna stvar koju si uradio, dakle skakavac. Dobro. Kaže, čisto da približimo, malo pre smo započeli temu, koja je ovo žanr, ta neka tvoja muzika. Tako da smo prvi krenuli taj neki folk drill, seljački drill. Najjača filmetina Baje. Sećaš Baje kad sam ti ja pričao o tome? Sećam se. Da je to, da to nema Baje i to sve. Da. A realno pa znači, nema. Znači, ovo je žanr u stvari folk drill, seljački drill. Šta vi kažete na to što neko imenuje žanr seljački drill? Lepo. Ljudi su... U poremećenom sistemu vrednosti, ti ako si, ako živiš u prirodi... Ja sam prvi rekao to, Baja. Ti ako živiš u prirodi, ti si retard. Ako živiš u smrdljivom gradu i ne možeš da spavaš od buke, i ovaj ti pušti iz glave WC šolju, ovaj se svađa sa ženom ovde, razumeš, ovaj lupa liftom, ti si šmeker, živiš u... Ja to zovem, živiš u smrdogradu, ja tako zovem Beograd smrdograd. Razumeš, a ako živiš u prirodnom ambijetu, ti si seja. I to je poremećen sistem vrednosti. Ti, na primjer, u ovom goveđem sistemu vrednosti u Smrdogradu, ti kad hoćeš da kažeš da je nešto dobro, ti kažeš, bilo bruka, brate, bruka. Kako može bruka da bude nešto dobro? Bilo strava. Strava je kad te neko isprepada, kad ti nije dobro. Dobiješ dijabetes od stresa, razumeš? To je strava. Ali u tom poremećenom sistemu vrednosti, i sad, ne znam, iz ovoga koliko vidim, čovjek se interesuje za pametne stvari, iz ovoga baš to što je sad pričao. Pa ja sam prvi rekao da je Baja poremećen znači, sistem. Ja ti ga nazvao seljački, hoćeš da kažeš izvorni, pametan, nešto u tom fazu pretpostavljam. Ne, seljački, to je ono, način pevanja. Kapiraš.
Da, bajo dok čuvaš ovce, ono, tamo se... Ono, tradicionalne. To ti je, tako su naši preci pevali, to ti je orientalni, to ti kažem, to ti orientalni melo sa zapada. Kao, to je seljačka, pa to ti je najlepša muzika. Da, ali ne može, bajo, da neki tamo, neki normalan čovjek da razume, ja ne mogu kažem kravlja muzika, bajo, mora, to je sa sela. Seljačka. Bajo. Planinski, bajo, to, razumeš? Pa to je lepo, pa to je lepo. I onda uđeš u, u Smrdograd, bajo, što muziku, razumeš? Što sad je bilo Gustavsko veče, mogu sam te povežem sa Vukovicom. Sa Vukovicom, sad ćeš na Gustavsko veče, brate, da otpevaš ja nešto. Ja bi to ubio, ono, na, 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 na. Ja? To. Širilica, bajo. Dobro, sledeći put, sledeći put. Nastavi... Strugalica. Nastavi, strugalica. Nastavi tekst svoj. Alo, gde je Belo? Stiže Belo, evo, sad će. Dobro. Nastavi... A nije Belo to što, to što oni ne, misli. Ne, nego mleko, sir. Čekaj, stan. Ove... Čekaj, stan. Ma seljačka, je li ima na selu... Ček. Mleko, sir. Kajmak. Kajmak. I, te, ostalo... i ti specijalitet. Naravno. Ha, što, čekaj, što ti mislila? Stvarno hoćeš da sada kažeš javno da to nije ono Belo? Koje? Ono Belo. Koje? Ono što sam donosio prošli... Oni su prošle emisije. Znači nije to Belo, to je statement, nije ne, to ne, Belo. Ne, ne, to je seljački drill, a drill, to je znači sir, rakija, ajma, pršuta. Okay. To. Ne, ono, ceo gas. Nastavi stih tvoje pesme, dobrodošli u moj blok u trenutku. Ne, to... Moram. Kad jest, ja to pokažem. Niko, niko nije pokažem. Ne, našao sam. Kako si našao? Nebitno. To će ja da skinem, ne znam kako. Nastavi. Skinem. Dobrodošli u moj... Nemo ga da me ne stvaraš. Imam ja još. Ne diraj me. Ja sam seljak pravi. Nemoj, pusti. Moj, žena ga iznervirala pa je cvore na pisu. Nije, to je, to je, to se, kad su bio mali deca, ono sad... Imao si neki 15-16 godina. Tako, nešto 14. To je YouTube kanal tvoj prvi koji niko nije provalio osim nas. Ne, to nije ni YouTube bio... Tad je YouTube... A to je iz prošlog života. Bukvalno iz prošlog života. Tad YouTube nije ni bio aktualan ništa. Nisam ni ja znao šta je YouTube bukvalno tada. Tad nije ni znao za Miroljuba Petrovića. Bukvalno. Ja sam sigurna da si ti izgubio tu šifru, inače bi obrisao. Ne bi obrisao, ne. Boli mene uvo za sve, generalno. Ja nemam, ne interesuje me, znaš. Ali kao ono u fazonu... otkud znam... To je staro, ba, znaš, ono kad si mali deca, brate. Čekaj, ja se stidiš toga? Pa ne stidim se ja ničega, ba, i ne kajem se ja ni za što sam bilo kad uradio i bilo šta, to sam da, to zbog svega toga što je to tako, ba, sam ja, razumeš, znači, to se odražava mene. Možda ja ne bi bio ovakav, ba, da to nije sve išlo svojim ti nekim putem, razumeš. Tako da se ne kajem ni za šta, niti se sramotim bilo čega, ba, znaš, nego... Otku znam, nisam očekivao, razumiješ, to je jedino, to je baš prava reč, na primjer. Zašto ono, o, koga boli ovo, znaš. Mi nego samo nisu pronašli još uvek, ali evo. Da. Sad ćemo da imamo koliko će da skoče pregledi. Da, na privatno. Dobro, ja mislim da je okej, okay, pošto se vi sad, vas dvojica ste se lepo konektovali na početku emisije, mislim da je sasvim u redu da malo prođemo kroz neka tvoja dela, izraze. Ajde, hoćemo. I da gospodin Miroljub, dobro, ako dozvolite. Može gospođo Mirko. Ako dozvolite da malo pogledamo neke njegove nastupe i da vi meni kažete šta vi to tu vidite, šta je to? Ajde, aj si gledao nastupe moje, ne? Pa vidio sam neke egzibicije. Ne, nastupe ono kad ono demone izbacujem iz ljudi to. Sad ćemo vidjeti. Na šta sam vidio? Vidio sam ovaj jedan nastup gde ti... a ne, gledao sam spotove, nastupe nisam gledao. Nastupe? Nastupe su nešto posebno. Kad demone, nisam. Evo ovako. Na šta sam vidio? Vidio sam... A ovo cepa majicu ko Novak Đoković, brate. Ovo je Novak Đoković, a tebe znači video. Ovo je žena dole, devojka. Šta, brate, žena žedna, brate, si pa je... Šta je ovo, neki ceđeni sok, šta je ovo? Limonada, šta je ovo? Dobro. To je surutka. Ma ne, šta je ovo? Surutka. Šta, ovo je soft, ovo ni ništa. Šta, ja sam mislio sada ono... Dobro, i? To je jedan od tvojih zaštitnih znakova. Pa, to je mešalica, razumeš? Kako je došlo do ovoga ovo? Kako je došlo do toga da ceo klub peva tebi, daje taj tempo? Nemam, tako baš što mi to naštelujemo, tako, otko znam. To su sad svi krenuli da rade, ako si izvalila. Nisam izvalila. Pa, ja sam izvalila, zato što sam gledao nastupe drugih nekih izvođača i svi su krenuli sad da rade to, da sampluju te neke stvari, je, razumeš, koje... Ali dobro, to valjda ide tako. Znači, da ne valja, ne bi to radili. Idemo ljudi. Dalje.
Kapiraš? E, ovo su redovi, ovo je baš fenomen. Ovo se dešava gde? Gde Minhenu, ova fotografija? Dakle, ovo je redovna stvar na tvojim nastupima. Pa da. Ovo nismo videli odavno. Mislim da trenutno... Pa ne znam, ja se ne... Ja generalno se... Ne... Znači, što si Nemce da lečiš? Dobro, ja lečim celu Evropu, Balkan, sve. Znači, nisam samo bio ono tipa Amerike, to... Ali sve ih ja ono dozivam tom muzikom poludemu, onda dođu i onda kad dođu ja, razumeš, terapija. To. I onda oni odu kući srećni, ono prosvetljeni, to je sreća Božja, majke mi. Ovo ti je isterivanje, ovo ti je original isterivanje, vidiš. Znači tu je jedna noga, neko stopalo, ali ovaj dečko je baš u transu, delirio. Da. To je demone, brate, ovi si demoni za mene. Nemoj bajo. Možeš ti dati počasni doktorat, brate. Ovako, nešto sam primetila u odnosu na sve što se ranije dešavalo kod tebe. Znači imamo i onaj moment kada nisam sad ovde pustila, ali imamo onaj moment kada devojka mikrofon kada ispušta neke krike i to je vrlo čudno. Da, pa da, na svašta to je vrlo čudno. Izlazi demon iz nje. Da, svašta nešto ima. To je vrlo interesantno, ali sad se desilo to, ranije su bile devojke dosta u prvim redovima, sad su muškarci opsednuti, totalno. Pa nema tu pravila, baš nema pravila. Znači, zavisi kako, u kojem mestu, ko ima koju potrebu, ako me razumeš. Znači, nema pravila, negde imaš brda žena koje su demonizovane, a imaš brda muškaraca koje su demonizovane, znaš. Tako da nema to pravila. U principu, dobro je, sve se dobro završi i bude ceo gas, pravi gas, i svi odu kući srećni i prosvetljeni. Čekaj, je li bilo nekih incidenata na nastupima? Ja sam jedini incident na nastupu. Okay. Ja mislim da veći incident od mene nema. E sad, ono što kakav možda vi incident ne znate o njemu jeste da je on tattoo majstor. Dobro. Šta mislite o tetovažama? Znaš kako, kaže Bog u Bibliji, Bog ne gleda ono što čovjek gleda. Čovjek gleda ono što je spolja, a Bog gleda na srce. Tako da li neko ima tetovažu ili nema tetovažu, mi sad možemo da pričamo po Bibliji da li je tetovaža dozvoljena ili nije dozvoljena, ali ono što Bog gleda kod ljudi je srce. Sad, ako neko radi neku zdravu priču, a sad ne znam, to je sad potpuno manje bitno da li je neko tetoviran ili ne tetoviran, i da li nosi miđušu ili ne nosi miđušu. To je sad trending, ba je. Nego da li promoviše, da li on radi nešto pametno, da li on radi nešto zdravo. Mi živimo u svetu gde niko ništa praktično ne radi dobro, sve je destrukcija, i sad ako se pojavi neko ko radi nešto dobro, evo danas sam u ovoj emisiji, sam bio na KTV Zrenjaninu, pričao o Njegošu i kako je on tamo odradio neke poslove, pametne i ovo ono, kaže on, pa znaš šta, on je rekao tamo za neku, bio kod nekog serdara i kao, vidi kako imaš lepu ćerku, da nisam vladika, ja bi sad se s njom oženio, ba. Pa rekao, jeste, i Njegoš je pušio cigare, sad ćemo da mu tražimo crno pod noktima, ali je uradio ovu dobru stvar, otvorio prve škole u Crnoj Gori, ovo, i sad ćemo mi njemu da pronalazimo mane i crno pod noktima. Znači, radi on nešto korisno ili ne radi nešto korisno? To je glavna priča. Isus kaže, oko je videlo telo. Ako je oko bolesno, svoje telo bolesno. Znači, mi treba da se vežbamo da li kod nekog čoveka ima nešto pozitivno u ovom ludom svetu kad niko ništa pametno ne radi. Da li ima nešto da on radi nešto zdravo? Da ima neka priča? Evo, samim tim što je svoj muzički stil nazvao seljački, to je plus. Znači, pričamo ljudima o nečemu prirodnom. On se ne sramoti za taj viju, to je seljački, to je viju. Šta viju? Pa viju je najlepši melos. Taj orientalni pole koji su... Odakle ovi najpopularniji folk pevači plagiraju pesme? Od viju. Sve od viju. Sve od viju. Viju. To su najbolje pesme. To te pokreće, razumeš. To ceo organizam igra, razumeš. Tako da, mislim, evo sad, ja se s njim znam koliko je ova emisija. Tako da, tu sam ja vidio neke pozitivne stvari. A što je negativno onda u svemu ovom? I ko je pozvan uopšte da nekoga krsti ili da... Tu je Bog da određuje... Ja ne treba nikome da sudim, ni ti, ni bilo ko. Ja sam ranije u nekim nastupima prozivao neke ljude i Bog me naučio pameti da te ljude ne prozivam. Evo, mogu da kažem, prozivao sam Čedu Jovanovića kao nekog problematičnog lika i šta znam.
Međutim, Čeda, Bog me nauči pameti, taj Čeda je Jovanović. Čeda, kao Čeda me naučio pameti. Bog me naučio pameti preko Čede. Pazi, ja, ovaj, taj Čeda je jedan od retkih ljudi, ima puno ljudi koji su bolesni i ono na, i na ivici da, da okončaju svoj život. I Čeda je jedina poznata ličnost koji je odlučio da ode u prirodu kod jednog lekara prirodne medicine i da potpuno ozdravi. I da to izađe u medije da ispriča. I sad je stotine i stotine ljudi krenulo na taj način da rešava svoje zdravstvene probleme i, i rešilo ih zahvaljujući Čedi. I ja sam posle, pošto znam jednog njegovog prijatelja, kontaktirao ga i rekao, brate, kad budeš bio negde s Čedom, pozovi ga da, da mu se izvinim što sam ga prozivao, stvarno nije bilo lepo. I onda sam mu se izvinuo, on me nazvao na, na ovaj video. Sir, call. Belo, kajmak. Razumeš? Znači, čovjek uradio fenomenalne stvari. Sad ja da tražim ja šta Čeda radi loše, šta Dragoslav radi loše, brate, jel ima nešto pozitivno? Ima pozitivno, to, to. Mogu ja sad njemu, ja ako ja imam nešto da kažem negativno, to ću da mu kažem ako me on pite kad smo nasam u četiri oka. Mm. E, Miroljube, šta ti misliš? Ovaj, evo, ne znam, evo, pitanje, evo, ja se imam, ti imaš sina ko mojih godina, evo, imam jednu nedoumicu, ovaj, šta ti misliš o mi? Ja mu kažem u četiri oka ako me pite. Ako a, ja, pitanje... nemam baš problem niko da kaže... Znam ja da ti nemaš ja problem. Nemam, ja kažem javno, baš sve svoje mišlje, ja nemam tu ni, uopšte... Vidi, to nije nikak problem. Ne zanima da li se neko sviđa to ili ne. To je čak što više ja više poštujem, treba da neko Baja poštuje što mu ja kažem i to što mu se ne sviđa, zato što drugi Baja neće da mu kaže, razumeš? Ti to kažeš da ja. Ja kažem uvek to, šta? Ti izađeš u emisiju i kažeš Pera Peri, evo, Pero, moj prijatelj Pera Perić, on radi ne, to, ne. To, pa to nećeš da kažeš. Ne, ti. Ali na primer sad ako se meni ne sviđa vaš stav neki Baja, tvoj stav. Svoje mišljenje. Ja kažem Baja svoje mišljenje, bo što sam ja, ne mogu što bi se ja ucavljivo nešto je cigrnjecao. Nije, tu nema ništa sporno. Tako da ja volim da o ljudima pričam. Ako nemam ništa pozitivno da kažem o nekome, neću ništa da kažem. Mm-hmm. Osim kad smo nasamo pa me on pita. To je moj pristup. E sad on kaže, aj reci u emisiji šta se tebi ne sviđa o meni. Neću da kažem. Mm-hmm. Ali imaš ti neko pitanje, neki savjet? Savjet? Ne. Da tražiš neki savjet od starijeg iskusnijeg. Pa ne znam. Ali imaš neku dilemu poslovnu ovih dana? Poslovno? Da. Ja? Da. Pa nemam, ba, jedino što... Ma nemam, brate. Ja ti ja mnogo... sve znaš kad je tvoj da, posao ja sam, u pitanju? Ja sve znam, ja sam... ne, onako... Ja sam... posvetljen. Da, ja sam ono vanzemaljsko jedno biće, ba, koje je u ovom univerzumu, razumeš? Znači, tako da ja sve to gledam i posmatram, a sve znam, razumeš? Kapiraš? Mm-hmm. Ja sam jedna masa samo koja je u ljudskom obliku, u fizičkom. Kapiraš? Kad si to saznao? Pa saznao sam pre, kad sam bio još mali. Mm-hmm. Kad sam imao 7-8 godina. Kad sam pao sa jelke gore ove, u vikendici i bukvalno sam tad skapirao da nešto tu nije u redu, razumeš? Kapiraš? Spao sam s jelke, one brda velike, one jelke, baš. Viš? Mm-hmm, to. Ovaj, baš velika jelka, ba i ubo sam se, ono, peo se na vrh i ubo se, nešali se sad ozbiljno ti kaže, i ubo sam se i pao sam dole, ono, ba, pjokino i ništa, ba, i smeo sam se i sve, ceo gas, bude ja, jedan sam ja skapirao da sam ja nešto, razumeš, neko čudnovato biće. Mm-hmm. I tako se vodim, ja sve to znam, ja znam unaprijed šta će Miroljub da kaže. Kako? Kako? Sad, hoćeš da kaže da bi ti znala, pa ne može, ba. Lepo znam, ba, ja to sve znam. I kad bi joj rekla, ne bi razumela. A ne bi ni razumela. Šta se promenilo? Ona ne bi ni verovala. Šta se promenilo kada smo se videli poslednji put? To je bilo pre 9 meseci. Šta se promenilo? Da, u tvom životu, u tvom nastupu. Po automobili. Vidim da si se malo smirio da umeš da slušaš sagovornika. Pustio si Miroljuba da priča. Pohvalno. Pa retko koji sagovornik ba, mene drži pažnju kad priča, razumeš? Mm. A on mi možda drži pažnju kad pričam, jer ja mnogo pričam, ja baš sečam ljude mnogo, ne mogu, ja ne dozvoljam nikom priča. Ne mogu da ćutim, baš. Ne mogu da ćutim. A znaš zašto? Ne mogu da ćutim. A znaš zašto? Pa ne mogu da ćutim, baš. Zato što nemaš sagovornika. Razumeš? Ti kad bi imao sagovornika, ti bi ga saslušavao, imaš dijabolike, razumeš, susrećeš se s dijabolicima, šta ti, onda ti si tu propovednik koji njih savjetuješ i učiš i hoćeš da ih vratiš na fabrička podešavanja. Da, tako. Šta onda priča? Šta ti njega da slušaš? On nema ništa. Ti kažem, i onda... On dođe demonizovan, razvaljen. Šta ti s njim da pričaš? Ti onda s njim terapija. Čekajte. Ti meni hoćeš da kažeš da ništa ne konzumiraš na nastupima? Ne. Nikakve ne. Narkotike? Ne. Možemo da pišemo u flašicu sad odmah. Hoćeš da mi kažeš da nisi konzumirao u prošlosti?
Možda sam se nekad caplio i pao, ali ja ti, kao ti kažem, ja ti nekako to svemoguće biće, ba, ja već to i znam. I da nisam, ja znam. Kako izgleda kada, to, kada naravno, bi to? Naravno, ba, šta ti tu nije jasno. Kako to izgleda kada bi ti to? Ja? Mm-hmm. Izgleda ovako. Pa šta, kako izgleda? U principu to je dosta, kako mi javljaju sad od ozgo i to, to je dosta štetno, ali ponekad zna da bude kao korisno, ali mnogo štetno. Tako da, ne treba konzumirati kad sabereš sve to. Ali u poslednje vreme konzumacija narkotika... Nije u poslednje vreme, bo je u brda poslednje vreme. U brda poslednje vreme. Je veoma učestala i veoma normalna. Standardizovala. I veoma standardna, mm-hmm. Da, to jeste, bo je, to je realno. To je realno tako, jeste tako. To je činjenica. I ti to opisuješ u pesmama. I, naravno, i vreme ti je deformisano i izopačeno i tako, tako ti to. Ja sam milion puta i pričao to i po drugim emisijama, da sad i za razliku od nekog vremena ranije kada je Miroljub bio mali deca, kapiraš, sad ta mali deca baja kad rastu, imaju telefone, imaju YouTube, imaju baja neki, milion nekih portala, dostupno im je milion stvari i onda to dete nema neke ambicije dečije, nego ima ambicije jednog prosječnog odraslog čoveka bajo, koji, razumeš, i onda normalno kakve će onda ambicije da ima kad odraste, razumeš. Znači, više stvari razumeju klinci danas nego što sam ja razumeo kamoli Miroljuba. Jer bilo u toje vreme onih časopisa gole žene i to. Ili kako nije, je to izgledalo? Je bilo, kako je to izgledalo? Što se tiče golotinje, bio je neki časopis Start se zvao, neki dobro. Zagrebački. I to je to, gde si mogu da vidiš sisu, to je to. To je to. To je sta, ono, ne, i to ako nabodeš na trafici, onako. Pa ne, to Start, mislim, to se redko kupalo, to je redko ko kupalo. Mislim, da, to je bilo degutantno da se kupi. To su kupali pa. Diabolici. Mi smo smatrali onaj ko čita Start, to je neki polupanac. Da. A danas, Bajo, ja se startujem svaki dan na ulici, brate, razumeš, jer žene šetaju gole. Start je ovo što ti danas vidiš po ulicama. To ti kaže. To je bio neka Start. E, to ti kaže. Ono, a danas se startuješ liče svaki dan, svaki sekund se ti startuješ nešto. Ja sad kad budem otišao tamo sledeće misliju, to znaš koliko startovanja tu ima, pa kao ba. Miroljub tad, da zaključimo, Miroljub nije tad mogao da vidi sisu ko čovek, pošteno, a ti danas možda vidiš sisu ono kako hoćeš, kakve ti treba, hoćeš, kakve ti treba, koji model sis, razumeš, šta ti je, drugačije vreme, ba, ko prihvati da je drugačije vreme i ide s tim vremenom, on je uspešan, ko ne prihvati je ono. Kako se ti izoluješ od svega toga? Od čega? Od svega što je ponuđeno. Od dojki, da tako kažem. Kako da se izoluješ, ne izoluješ od, se. Ba. Od belog, se. Kako od da narkotika. Izoluješ? Ne izoluješ se, samo si karakter, ba, i to je to. Karakter i ja u glavi znam šta hoću, kakav mi je cilj i peglam, ba, prema tom cilju. I apsolutno me te druge stvari. Ja sam veoma karakter, znaš. Ja, a koji ja sam cilj je onda jači? U životu koji i radio. Cilj je jači od kog cilja? Krajnji cilj je najjači od svakog cilja. A koji krajnji cilj treba da bude da bi bio ispravan? Kako ti tako sve mogući znaš, ti u stvari imaš taj sveti gral, ti znaš šta je dobro, ostali ne znaju pa konzumiraju i padnu, sapletu se i padnu. Zato što ja bajo idem i radim sve to glavom, a ne skroz nekim osjećajima. Iako se ja vodim, ja se vodim time da jednom živiš i da ja sve u životu sam hteo da probam i sve sam živo i probao. Generalno, ne pričam o narkoticima pričati inače u životu, razumeš, teo sam i da tetoviram i s tim muziku i budem najbolji sportaš i skijaš i sve živo bajo i peglaš to jer jednom živiš i ja živim dan za dan i za momente, ja živim za momente iskreno jer ti taj moment bajo sad što mi pričamo i to ne možeš da vratiš i ti to tvoje oduševljenje ovakvom vele silom ne možeš da vratiš, kapiraš, znaš, to se neće vratiti. Znači, ja ga živim, smatram da treba ovo da živiš kako, ono, da proživiš kako treba. Ali, tako isto i ja sam sebi postavio u životu kad šta hoću, ja sam pravio sranje od određenih godina, od određenih godina tetovirao, od određenih godina bio u sportu, od određenih godina ću se baviti muzikom, neću se baviti muzikom ceo život, nemam te ambicije, razumeš? I tako, ja imam sve etape, hoću mnogo toga da postignem u životu, tako i ovo. Ja smatram da ja ne mogu da budem kvalitetan artist i dobar artist i da ja na bini pružim to što pružam svima
ako ja budem pod dejstvom bilo čega. Okay. Da se to meni sviđalo ili ne sviđalo, možda se meni sviđao bio dejstvo tih toga i toga, ali ja imam za cilj da budem kao da budeš najbolji u tome što radiš, razumeš? Mm-hmm. I ne možeš da budeš ako te sputavaju neke stvari, razumeš? Znači, zamisli da imam polupan, ja nekad imam na veče 3 nastupa taka dnevno ovo da isterujem đavola i ta sranja, razumeš? Da se vratimo samo na ovo budeš, kada ste rekli, ono. Nije to da, je, da si ono što vežbaš. Šta ste htjeli da kažete? Pa vidi, Isusu su zamerali što je išao na žurke. Šta ćeš ti među one grešnike? A kak je žurke išao Isus? Pa njega su pozvali da... Razumeš, carinici... Tad je postojalo carina i to. U kamenu dobu. Reketiranje, pa koje pre 2000 godina, cari reketiranje, ba to isto još gore nego da... Šta su carinili kamenje nakon? A? Šta su carinili? Znaš, ti si imao, na primjer, on ima jednu teritoriju, ne znam, kod danas Šumadija, Srem, Banat, Bačka. Ovdje ima upravitelj, ovdje ima upravitelj, ovdje ima upravitelj. I carinik je, kad su dolazili trgovci iz jedne pokrajine u druge, morali su da plaće ulaz tu da se bave da, trgovinom. Onda nisi imao tada PDV, razumeš, klikneš na... A jer misliš da je tad Isus bio ono neki tata tu, kao u fazonu... On je živeo svoj život. Ili je, ja mislim, ili je on postao Isus kad su, kad su ga ono išili na krst i to? On je živeo svoj život, neki, razumeš, njega nije interesovalo da on dođe u veliki grad. On bio grad. Svetac tada. Je li tako? Naravno da je bio. Dok, ali, ne, ali, nije. Hoćeš da pitaš da li je po rođenju postao Isus, ono što znamo o njemu. Što bi, na primjer, Isusa zvali na te žurke, a ako nije, još on nije postao, te kad su ga išili tamo, on je postao ono tata neki. Pre nego što su ga ubili. On se eksponirao svojim životom. Ali on nije dolazio u grad da ima hacijendu gde su ljudi, pa da se on tamo nešto nameće, pa organizuje predavanje u nekoj dvorani. Ne, on se družio sa jednostavnim ljudima. Dori, lečio ljude i to šta je radio. Isto ko šta ga radiš. Razumeš? I sada šta? On je... Ja jesam ti kapiraš se što ti radiš. Znači... Slušaj ovo, i sad on... Šta on je, ja radim? I sad pazi ovo, on dođe i njega pozovu neki... Razumeš, ono neki tadašnji krimosi. Dobro. Carinici, pazi, carinici su bili oni koji su naplaćivali porez. Znači on dolazi kuc, dobar dan, Pera Perić. Reketaši. Ono, porez mesečni je, razumeš, 5 drahmi, calenzi bite. Razumeš, i ovi plaćaju. I sad došli ti reketaši. Došli žene sumnjivog morala. Došli... Neki krimosi, došli neki lažni religiozni, on kao neki sveštenik ovamo, razumeš, radi, kinta žene, ovo ono. I oni njega, i oni čuli šta on radi. Da isceljuje. Pa šta priča, da isceljuje, da tad ovo... Tad je ono pretvarao, bajao tako, vodu stvari, u vino tako. I to. I oni videli to i oni kao, Isuse, pravimo neku, bit će neka večera, bit će neko društvo, ćeš dođeš tu, te li bi malo s tom da popričamo? I su oni njega rekli, dođi, bit će neke žene, pa ćemo naša ovdje. Ne, oni su rekli, hoćemo da pričamo s tom. Hoćeš dođeš kod nas u goste, malo se družimo, malo priča neka ovo. Da im pretvori vodu u vino, ba, znaš da ima više za žurku. On kaže, hoću. I on dođe kod njih. I on nije s njima pričao o futbolu i o ženama i razumeš o splavima. On je s njima pričao o pametnim temama. Ko što mi sad pričamo o pametnim temama. Sad neko od vas da započe neku glupu temu, da pričamo, ne znam, o kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u fudbalu, ja o tome ne bih pričao, rekao ne interesuje. Ne bi ni ja, ba, i to ili ne znam. Nikad nisam gledao to. Ma plen, ne znam, i sad pazi, kad su ljudi videli da je on došao na tu sedeljku, žurku, zove kako hoćeš. To je kućna žurka. Kućna žurka bila, razumeš. I on tamo ništa se drogirao, on je tamo došao, pio neko svoje piće i s njima pričao i on izašao odatle i onda ovi stručnjaci. E, pa znaš ti kod kog si ti bio? E, stvarno si me razočarao, tako kad sam ja bio... Bio sam jednom... Kao, zato što je bio kod nekog kod tamo... Kod nekog je problematičan. Reketaši, da, carinici, ovi, oni, žene sumnjivog morala, bla, bla, bla. Tako su meni zamerili kad sam ja bio jednom u parovima. Da, Isus napravo, vaj, pa bio, kad sam ja bio u parovima, kad su me zvali na Happy-e, ja rekao da ću dolazim to oblenje. Kad ne, kaže, bit će priča ovo, ono malo da ih edukuješ. Rekao će, bude red i disciplina tu da... Kaže, bit će red i disciplina. Razumeš, ja došao tamo, ono, kaki hajdučija, rekao, nećete me više videti, razumeš, ja sam... Ja. Kao, što si bio tamo? Kad su Isusa prozivali što je on bio... Dobro, on je video gde je bio i više nije otišao da bude. Ne. Bio on ponovo tamo. Da. Svidalo mu se. Ne, nije poenta da se njemu svidalo. Nije on tamo išao da mu svi. Ali oni kad su njega prozivali, na što je on njima rekao? On njima rekao, lekar je potreban bolesnima, a ne zdravima. Eto je ova tvoja priča. Sad oni te prozivaju, ovo što ona priča.
Pa kako ideš tamo među one polupance ovo ono? Lekar je potreban bolestima, ne zdravima. Treba iz njih da isterujem demone. Neću da isterujem demone iz normalnih ljudi. Malo ću da glumim budalu, malo ovo da ih prijedove kad dođu, onda ide terapija da ih vraća na fabrička predešavanja. Ako sam ti ja dobro razumio tvoju misiju. Ako da. Je to to. Znači, ti malo tu ono, odglumiš ovo ono i kao, e, ti znaš šta sad, ti da dođeš u Kalođersko odelo, da ih tamo nešto krstavaš, da ih čitaš sve to pismo, oni niko ne bi došli. Ovako ti njima... Nije to, ja ne radim to, kako ti kaže, religiozno. Ja sam ti uopšteno biće, ba, razumeš? Znači, uopšteno biće koje je univerzalno za sve religije. Znači, nema tu, nije to hrišćanska ili islamska ili budistička ili kapiraš, ono, grocka i tako to. Nego univerzalna baza za sve, kapiraš? Znači hoćeš pozitivnu energiju da širiš među ljude. Naravno. Ja svojom energijom, Bajo, tu lečim i razne religije, nebitna je jedna religija. Tako. Prvenstveno, ja nisam za, jesam ja ono hrišćanin i to, tako, ali ja uzmem, ja poštujem, meni su sve religije, ja ih gledam sve isto. Ne gledam svoju ili ovu ili ono, ja izgledam sve isto i to su sve religije i to su sve ljudi, Bajo, i gledam ih ko ljude. I to je to. Kako god je bolestan, dođe kod tebe, ti ga tretiš. Naravno, idemo na mešalica, idemo baje. Mešalica. Kapiraš? Tako je. To. Miroljube, zašto ljudi lažu? A sve češće lažu? Zato što rade neke loše stvari, jer zabluda je intelektualna potreba čoveka koji živi destruktivno. I onda on mora da ima laž da bi umirivao svoju savest. Jer vidiš, Bog ti je dao savest, kad praviš neke gluposti, onda te Bog preko savesti upozorava. Razumiješ? I onda kad te neko pita, ti radiš u tajnosti nešto ili praviš neku glupost. I onda dođe neko kaže, čekaj, a zašto to radiš? I onda ti lažeš, umireš svoju savest, zašto radiš neku lošu stvar? Tako da je laž intelektualna potreba čoveka koji hoće da živi destruktivno. A šta ako je laž, alat za viši cilj? Može i to da bude, to su retki slučajevi. Naprimjer, život je ugrožen, razumeš, ti si u nacističkoj Nemačkoj, i kaže, jesi ti Jevrin, ti kažeš nisu. Pa nisi, a ti špekenzi dojdi, babo, počneš nemački fofo, pali, ti prođeš i spasiš. Znači, postoje tri stvari koje nikad ne smeš da uradiš i po cenu života. Ne smeš da legneš sa tuđom ženom, ne smeš da ubiješ nevinog čoveka i ne smeš da prizivaš demone i po cenu da će da te ubije. E vidi, ako ne budeš lego sa ovom ženom, ma te skratimo za glavu. A ako prizivaš demone za viši cilj? Ne možeš da prizivaš da možda za viši cilj. Ne možeš da viši cilj. Opet dolazimo, kako je Isus sedeo tako, razumeš, tako i možda uzmem, prizovem tako ti možda te prizoveš demone, anđele. Da ih ja edukovala. Napravim na anđele. Ti možeš, demone ne možeš da konvertuješ u anđele. Ti možeš, ako si mislio na ljude. Ja sam imao uspešnih nekih situacija. Pa dobro, to su demoni onda manipulisali. Znaš šta je najveća demonska prevara? Najveća demonska prevara je kad, na primer, čovjek priziva demona, to rade vračare. Dođe čovjek koji je demonizovan, znači ono sad se trese pena na usta. I sad dođe... Imaju i normalni baje koji su demonizovani. Ima i demonizovali glume, da. E sad da, pazi, glume ti, da su normalni. Tako. Civili. Ali ti vidiš, ti prepoznaš. Ja odmah znam kome to treba. E sad pazi, ali ti ne možeš da tretiraš i da lečiš nekome ko to ne traži od tebe. Ali dođe demonizovan i ti ako ne znaš teologiju, ako ne znaš kako taj sistem duhovni funkcioniše, dođe demonizovan čovjek. I ti ako ne znaš kao što rade vračare, ti prizivaš demona koji će da njemu pomogne i demon dođe i povuče se od njega i njemu bude bolje. I ti kažeš, vidiš kako mu je pomogao. U stvari, demon je delao, samo se povuga i manipuliše. I ti tako praviš reklamu demonu, nesvesno ako ne znaš teologiju, ali kad je čovjek demonizovan, ti se moliš Bogu. Znači, jel Sveti Duh će da istera demone? Isus će da istera demone, Bog će da istera demone, ne mogu demoni da isteraju demone. I to Isus jasno kaže. Tako da, tu je potrebno malo znanje teologije, sad, da se demonima isteraju demoni, to ne može. Ja kome se ti moliš? Kome se ti moliš? Kako? Kome se moliš? Pa, molim se ponekad Neveni, ono da mi sipa CD-vitu i to. Juče po tri puta, baje, pa mi ne sipa. Neveni, ono. Neveni se najviše molim, baje. Znači, nemaš, se molim svaki nemaš dan običaj da se moliš? Kad sam ovde. A? Nikome osim Neveni. Pa Neveni se najviše molim. Kaže Nikoli, ja parafraziram, za tebe prokomentarisala baš na tu temu iskrenosti, kaže, prosto kada bi ovaj svijet, ova scena bila ispunjena ljudima koji su iskreni kao ti u onome što rade, šta to i ti ima što drugi nemaju, pa onda neke
i najveće zvijezde pričaju o tvojoj energiji, svi su te primetili, sve generacije su te primetili. Ali kad bi... Jel reč o iskrenosti? Može, pa jeste i o iskrenosti i o ono, mislim, spontanosti. Ja ne dozvoljavam sebi nekako te neke ono, cringe priče i stvari i tako to. A opet, ne možeš ti boje ljude da šteluješ da svi budu ono tako, da se, znaš, ne... Otko znam, neki, mislim, većina ljudi nekako ne zna baje da se možda ponaša tako, razumeš, nego ponašanjem možda nekim na silu bude to cringe, razumeš. Ja, na primjer, da li radio neko sponzorstvo ili nešto, neki posao i to, pa mi kao, reci to, to i to, baje, ne mogu da kažem, znači, onda ne radim, ne mogu ja da kažem šta mi ti kažeš da ja kažem, jer nisam to ja, kako ja da pričam stvari koje je neko zamislio u mom fazonu, pa kao ja da, ono, na što to liči, ba, ja ne postoje pare, znači nikakve na svetu, razumeš, znači ja to, možda mi kažeš, treba da snimamo to i to, ja snimam to na svoj način. Ja se ježim kad neko na silu hoće da nešto postigne ili da bude uspešan ili i sve na silu, a to ne ide, ljudi baje to, ono, valjda vide i ne ide, kapiraš, ono, i meni je to, ili kad vidim glumu, ono, neki film ili seriju, da, znaš kad neko glumi, ono, meni se žalac, mi se okreće, vlame umjesto njih. Gnar. Da, vlame umjesto njih, tako da, ono, ja sam samo spontan u svemu što radim, ja niti čitam pitanja pre emisije, nikad, niti bilo šta, i ako neko hoće mi pročita, ja ih ne čitam, tako da je tako bliže, i možda treba biti prirodan i takav kakav jesi, i ako te ljudi takvog prihvate, to je prava priča, ako te ne prihvati, baje, to nisi ti, to je to. Ti ćeš sigurno ulagati u neke biznise u budućnosti. Da. Nisam sigurna da ćeš se ti takav, o sve mogući, baviti muzikom doživotno. Nekad nije na već se baviti. Mm-hmm. To mi je sljedeća etapa. Razumeš? Do kad planiraš da budeš na ovom svetu? U muzičkom svetu? U muzičkom? Mm-hmm. Pa ne znam, možda godinu dana. Još godinu dana? Pa tako možda, ako me ne radi još na majmuna to, ba, razumeš? Ali nekako, ono, ja teram pun gas. Miroljube, što vi mislite, hoće li ova njegova muzika imati posljedice na društvu? Ja ne pratim tu vrstu muzike, ne zato što ja ne pratim rap. Evo, ima ta pesma nikako... A nije to rap, bar je najmanj rap. Ne znam. Mislim, ja ne ovo što sam ja video, te spotove, ja nisam ovo uživo gledao, ali te spotove što sam video, ja nisam u toj priči, to me ne privlači. A on je tek čovjek godinu dana... On je već prosvetljen, tako da... On je već na godinu... Nema potrebu... Ja sam, pošto sam prosvetljen, nema potrebe da gledam... To ti kao... Na terapije, moje terapije, to nema potrebe, baje kad imam već ono... Znači, svi koji ne odemo na tvoj nastup, ili ne odu, svi su okej smo. Ne. Ili su već prosvetljeni, ili... Ne, niste, ali ja sad ovako energično kad vidim, ja osjetim to. Uh-huh. Razumeš? Uh-huh. Da nema potrebe. Uh-huh. Jel ima potrebe? Ima. U tebi ima potrebe, veoma. Čak si sama tražila. Prvi red. Da, ali vole ljudi, to ti je ono, vole ljudi da dođu na nastup i vole zbog da čega? Dolaze. Zbog čega? Pa zbog energije, euforije, zbog celog gasa, tog, to je nešto. Mislim, ja ti pričam stavove drugih ljudi, ne pričam ti ja moj stav kako ja vidim to. Ja vidim baje to kako radim i mene generalno ni ne zanima kako to izgleda, niti me zanima kakav to utisak od početka ima ono efekat na ljude, nego sam ono u fazonu, idem, ja to tako smatram, treba, ja to tako radim, a ovo sve što ti ja pričam, to su utisci mnogo masa tih ljudi kroz koji sam ja sve prošao, kapiraš? I onda ono, ljudi gotive tako, vrate se zbog energije, euforije, celog gasa, ludila, vrate, dobro se provedu, odu srećni kući, što je najbitnije, je tako? Najbitnije je odeš srećan kući, ne dodeš, i znaš ti, s mojih nastupa ne odu, ljudi, znaš, ono, ljudi odu, baje pa odu, ono, po kući, ono, polupane, vrate, oni odu srećno, izađeš, ono, sreća. Ba, kao sa utakmice da su izašli, a njihov tim pobedio. Nije, kao sa utakmice, kakve utakmice. Ba, daj, ono. Ovo kod je bio na guslačkoj. Ostaću te na selo kod Miroljuba, 10 dana na terapiju. Na terapiju, pa da dođe kod mene na završni proizvod. Specijalizaciju. Na specijalizaciju i kraj priče. Znači, ovo, kad odu na njegov koncert, to je kao da su došli na koncert
gusarske večeri Vukojice Sandića, razumeš to? Yes. Znači, moderna Vukojica. Napune baterije. Mm-hmm. Ako sam ja dobro razumio. Mislim, nisam bio na koncertima. Odu! Meni kaže, u Herceg Novom ide, otišao DJ moj da kupi, ja sad gledam, dolazi, kaže, picu i to. I dolazi, kaže, ova, kaže, dolaze mi njih, ne znam koliko tih, šio me u glavu, patiku, razumio. On srećan. Nije on došao tu da plače. On ide kuć, to je naš, ono, razumeš, sreća, nema, on će sutra bolje i da uči, i da bolje ide na posao, i da bolje vozi auto, i to je, razumeš, i ta sreća traje. Mm-hmm. Do sledeće sam. Ja dobro razumem, on sa patikom i stereo demone. Da. Čekaj, koliko onda puta često moramo da dolazimo na tvoje nastupe da bi bila uspešna, kompletirana terapija? Možda jedno, dva put godišnje, to je totalno. Dovoljno. Ima ljudi koji dolaze i ono 5 dana za redom, bukvalno. Idu, ono, prate i dolaze 5 dana za redom i oni su najsrećniji. Mm-hmm. Od srećnih nema. Nisi vidio to ide srećnu ulicom, ono, srećno kupuje pljeskavice, pice, sve. Vratit ću se na trenutak na Pljugicu, sad oprosti ako te to malo smara, ali misliš da si ti njega izlečio pa da se zato on u stvari povukao? Pa naravno, pa da, to je kraj seanse. Tako je, da, seanse, sam ja shvatila celu priču. Naravno, bio tu moj đakon, kapiraš sve, to se ugasi, to je sad kraj seanse i nema. Razumeš, ono sad se poseti tamo žena, deca, selo, je tako. Ima smisla. Sad treba ovdje kod Miroljuba malo čisto da ga on izoblikuje i to će to u principu pravi decu i tera, ono, živina. Čekaj, ali to znači kad mi novinari prestanemo da te zovemo da smo svi izlečeni? Pa ne, novinari se nikad neće. Vi ste mi najteži, ba. Najteži, pa najteži. Oni su mi stalni, ba. Oni su mi stalni pacijenti. A realno, ajde sad reci, samo da ili ne, nemoj da mi ništa pričaš detaljno. Postoji neki novinar da te smara, jer te svi te žele. Da li postoji neki novinar koga, kad vidiš, budeš... Ne. Ne mogu sad. Ne, zato što ja kad sam krenuo da radim ovaj posao, možda je i zato tako i zato sam tu, zato što sam odma naučio iz nekih tuđih grešaka, od nekih možda i mojih nekih prijatelja koji se bave muzikom i tako dalje i tako bliže. I u to sam ušao da sam prihvatio stvari, prihvatio posljedice, prihvatio taj posao, prihvatio da nemaš privatnost, da će ljudi da te idu i nikad nisam neprijatan, znači nećeš naći ni situaciju kad sam u najgorem stadijumu, nikad nećeš vidjeti jer sam neprijatan prema nekome ko mi priđe. I razumeš i ostalo, jer sam ja to od starta naštelovo sebe, pap, tako se taj posao radi, hoću da budem ono najbolji mogući u tom poslu i ja taj posao radim tako. I ne postoji, ne možeš da budeš na nastupu nervozan, tužan i tako dalje, mora da ideš i da budeš najbolji u tome što radiš. I ja to tako radim. I dok se bavim muzikom, će biti tako. Kad ne budem mogo to da radim tako, neću se baviti bojom muzikom. Koja je veća zvezda, ti ili Čola? Pa vidi, zvezda, Čola je legenda, brate, razumeš, Čola nije zvezda, je tako? Mm-hmm. On je legenda u muzici, nije on zvezda. Zvezda, mi možemo budemo zvezde tu sad što se ono koprcamo i to, ali Čola je legenda, Čola radi muziku koliko ja nikad neću raditi muziku, razumeš, niti želim da radim muziku, ja želim budem iskasapljen, zarobljen u ovoj muzici, ba, ono, jer to je obaveza ogromna raditi muziku i biti istrajan u tome. Razumem što oduzima i vreme i porodicu i svašta nešto i vreme spore. Ja više provodim vremena baje s DJ-om i sa drugarima iz obezbeđenja nego sa ženom i detetom, kapiraš, ono, tako da to i ima svoju neku žrtvu, tako da Čola je legenda, ja sam zvezda. Najveća zvezda, a Čola najveća legenda. Pa ne znam, najveća, možda kaže publika, je, ono, ne pa ja. Pa kaže, suštinski kaže. Pa ako kažu, onda okej, okay, ako ne kažu šta je boli đoka što ne kažu. Razumeš? Nekako, ne bojim se time, ne zanima me, ja radim to što meni prije, što mi je, stvarno me ne zanima da li, ja čak i do dan danas možda, svjesno sam samo zbog, ali sam veoma prizeman, je tako? Znaš, ja je nevjerovatno je da ti svakome odgovoriš na poruku, meni je to nevjerovatno. Pa ja sam veoma prizeman u tome i sve što se događa oko mene, mnogo ljudi bi diglo nos, već se uzvezdilo i propalo. Jer tako? Mm-hmm. Jer ja od kad sam krenuo da radim tu muziku i to, mnoge neke sadašnje kolege s kojima se gotivim, znam da su pričali pre toga šta to će još šta dva, evo to hype, to jedna fora, ta, šta to od mjesec, dva dana i to nestaje. Pa onda za sljedeću, pa šta to druga fora, mjesec, dva dana, pa onda treća, pa
to mesto i onda 14 pesama tako ba, razumeš? I onda odjednom kapiraš, onda odjednom smo svi dobri. Razumeš, tako da ono. Miroljube, vi ste neka gostovanja odbijali. Skoro sam videla ovi dečaci iz klinike su opet spomenuli kako niste bili kod njih iz Novog Sada, sećate se? Da li ste ih zvali, Niđa i ekipa? Ne znam. Što im je Đus bacao? Ja mislim da vi... Što im je bacao stove, mislim, da su ga iznervirali tako, svi. Mislim, mene, ja, znaš, kad me neko kontaktira da snimamo neki podcast, ja kažem, pošalji mi link tvog YouTube kanala da isto, vidim šta radi. Isto, ja. Vidimo, pa ja sam mislio da vi budete moj prvi gost, ma ne, da brate. Isto, da vi, isto. Snimi, isto. Kad budeš ja. Snimi, kad budeš snimi, onda da vidim kako radiš, da si ozbiljan, da. Razumeš? Mislim... Ne ide da, da skidate razumeš. Mrak odmah na početku, baje, tako i, ja, no. Mislim, ove televizije su neozbiljne, na televizije ne idem, pošto su zašto? To... Pa to su sve neke Mickey Mouse priče, dovode neke astrologe, neke polupance i sad hoće, znaš, da bude neka zafrkancija, neko glupiranje. Mislim, mene to ne interesuje. Onda ja gostujem na, na nekim podcastima koji su ozbiljni, razumeš, Dijalog podcast, podcast Inkubator, večernji podcast, tako. I jedina televizija da gostujem to je KTV televizija zbog Aleksandra Dikića, koji je po meni najbolji voditelj i urednik sa, sa kojim sam radio. I nije mi problem da se vozim 5-6 sati iz mog sela kod Leskovca do Zrenjanina zbog njega, jer ja mislim sa njim ubedljivo najbolje, jer on je čovjek, mislim, ne slažemo se mi po, po raznim pitanjima, ali on je on me isprovocira da ispričam nešto što nigde ne bi ispričao na takav način. Evo i danas smo snimali jednu fenomenalnu emisiju. Tako da, i onda, razumeš, šta sad ja idem tu, da, ne treba meni, razumeš, medijski prostor da se ja sad tu nešto, to možda treba nekim klincima za koje niko ne zna pa će da trče na svaku televiziju. Ja sad hoću da, da gostujem u, u ozbiljnim emisijama, sa ozbiljnim ljudima, njega ne poznajem, mislim, evo sad smo se ovo što smo se upoznali, ali čovjek je uradio nešto u životu, ja to cenim, možda se oko nekih stvari nećemo složiti, i imamo drugačije poglede, ali čovjek je uradio nešto u životu i meni je izazov da sedim u studiju s nekim koji nešto uradi u životu. Razumeš? A sad ja da sedim sa, vrat, sa astrolozima, s vračarama, s nekim polupancima, razumeš? I sad kao ljudi će da gledaju to, to će, a ljudi vole tako smeće da gledaju, razumeš? Ja neću u tome da učestvujem, razumeš? Ja to nikad nisam, ja razumeš? To ne... ne tako da ne, ja, ja, znači mogu da učestvujem u emisijama koje imaju neki smisao, koje su, razumeš, ranije sam i učestvovao na svakim emisijama, ajde, međutim sad... Dok niste postali zvezda. Pa da šta? Tako ide. Ja, gostovao sam na, za nekih 3-4 godine, 200 puta, preko 200 puta na televizijama s nacionalnom frekvencijom. U raznim jutarnjim emisijama, posle ručka, ovo, nova, večernje emisije, razumeš? Nekad po 4 emisije sedmično ja idem iz mog sela kod Leskovca, vozim se 3 sata, 2 i po sata do Beograda i nazad. I to je sve ispričana priča, razumeš? To su isti gosti, isti voditelji. Jeste. I nema, ja zato i gledam. Nema prostora, nema tu prostora da sad nešto novo kažem, razumeš? Da. Da sad ne ulazim u priču, a drugu što to se i ne ceni, razumiješ, neće da plati ni benzin, ni tim ja tražim, razumiješ, nego eto ja sam išao, reći ću, iako ne gostujem ni na toj televiziji više, ovaj, Željko Mitrović je uvek ispoštovao i plaćao, razumiješ sve, znači svaka čas. Nevena je neko ko je tu s tebe sve vreme, ali sad u poslednje vreme vidim samo muškarce oko tebe na tim turnejama i proputovanjima. Dobro, pa zato što žene nisu dozvoljene. Aha, okay. Dok Nevena ne dozvoliš. Okay, dobro. Da, ovo je stara fora, čula sam je već, već si to pričao negde. Ali pazi, videla sam jedan snimak eksplicitnog karaktera, dakle ona devojka neka koja suštinski ti se pripila i ti si joj sipao usta nešto. Onako vrlo blizak snimak. Ali blizak sam ja nosla... Samo hoću te pitam da li ti je tad Nevena zamerila ili je presla. A nema našta, nisam je ja stavio zmiju u usta ili nešto. Ba. Konkretno pitanje da li se Nevena ikada naljutila? Pa ne, kad je videla to. Nevena? Se naljutila. Štema da se ljuti, bro. Normalno, jesam ja to čula normalno. Da, ali da. U principu nisam ja ništa sad tu... Nevena, znaš na koji znači, snimak? Znači da je nešto izvini, loše... Nevena, znaš na koji snimak mislim? Hvala. Koji to snimak? Kao i svaki muškarac pravi se lud, je li tako? Ali da, ne, da je to nešto što je brda Bajo loše i što... što Bajo meni... deluje brda loše, vizuelno čak izgleda loše. Da, ne bi to bilo na internetu, možda na mom TikToku ili gde je veći Bajo, razumeš? Ne bi bilo.
A verovatno ga napala neka kamenjarka, brate. Pa to je non stop, tako bude. Od tebe startuju, pa da. Pa da, tako on... bude, ali nisam se ja sapleo i razumeš. Čekaj, ti nikada nisi imao iskušenje, bilo kako. Dakle, ti si dalje ostaješ pre tome, ti svemogući koji odoleva svim iskušenjima. To je pitanje. To je širok pojam. Da si ti sad na nekom koncertu i tamo ti neka napucana, zgodna, lepa, mislim u goveđem sistemu vrednosti lepa, dobro, ti namiguje ovo ono i šalje ti male signale i posle ti si u backstage-u i ona priđe i tamo dovede neki buzdovan i kaže, evo da tu pozvam ove, moja prijateljica i onda ona tu s tom neku priču i ti da budeš u situaciji. To je stalno tako. Vidi, a čekaj, i da ti budeš u situaciji da budeš sa njom, a da niko ne vidi to i tako dalje, razumeš, a ona lepa, zgodna, to ona će te pita, da li bi ti s njom otišao, a niko te neće videti da si s njom, da li bi ti otišao na Minsko polje s njom i poginuo? I kad pomisliš da odustala, da ona, ona se opet vrati. Da li bi, to ona hoće te pita. Da li bi ti to uradio? To ona hoće te pita. I kad taman misliš da odustala, ona se opet vrati. Da te pita opet, još samo jedno. Ja znam odgovor na ovo pitanje, nego prvo, njega pitao. Ja nemam kad da razmišljam o tome, zato što razmišljam o novim pacijentima, je, jer ja imam svaki dan nastupe. Ja kad završim nastup, to je već 3, 4, 5 ujutru, a ja već u 9 ujutru imam bukirano druge pacijente i ostalo. Tako da, ja nemam ni vremena da razmišljam o tome. O tome ona razmišlja i ona, možda je ja priuštim u tom trenutku tu lepotu i nežnost da ona može da priča i tu sve to, da bude u backstage šta već. Tako je. Razumeš? Što je mi moj jeste posao kao artista, tako? Da se neko ko te sluša i to osjeća lepo, kao i bilo ko je tu u publici, oni se svi osjećaju bomba, razumeš? I taj klip, to isto, sve kako god ti izgleda, ja se nisam sapleo i moja zmija nije završila u njenim ustima, bajo, nego smo pili piće, tu pevali, veselili se i ja sam otišao dalje na booking da bukiram druge ove ljude što su tu bili. Ja sam bila ubeđena da muškarci pokleknu kada ne razmišljaju, a ne kada razmišljaju. Nisi upoznala prave muškarce, to je pravo. Ja razmišljam kako ću da se presvučem, da ona mokre gaće. Znači, u stvari radi. Ti samo kad dovoljno radiš, ti nemaš vremena da radiš pogrešne stvari. Radiš pametne stvari, nemaš vremena da se baviš. Nemaš. To je jeste upravo. Ja sam ranije bio mnogo drugačije. Mene ta muzika ono skroz promenila, jer ja nemam kad da idem i da radim neke možda gluposti koje sam radio ili neke stvari ili da se bavim nekim glupostima kojima sam se bavio nekada. Razumeš, jer sam posvećen sad ovome i radim to. I ovaj posao ti ne dozvoljava, ne dozvoljava ti neko vreme za druge stvari. Tako je, meni ne dozvoli možda da ja odem, možda bi ja otišao i da tamo u neku kafanu i da pijem i svašta nešto, ali ne dozvoljava ti posao i ne razmišljaš o tome i ne zanima te, kapiraš. Tako da, a što se tiče tog posla i kao devojak u tom poslu, to je sve normalan i sastavni deo posla, tako. Mislim, svakog izvođača. Onaj najlošiji izvođač na svetu koji postoji, pa će imati opet fan grupu nekih devojaka, nešto da ga neko opet neka tamo, da li ima oko, nema oko, razumeš, sve jedno, ali opet ima on. Miroljube, kada žena sme ili kada bi bilo poželjno da ona nešto prokomentariše i doda neki savet muškarcu svom? Pa vidi, nema šta... Da ga posavetuje da se lepše izrazi. Žena može, kad je sa svojim mužem kod kuće, kad god hoće da kaže svom mužu svoje mišljenje, da ga pita za mišljenje. Ja se sjećam kako je moja babanđa, po kojoj sam ovoj ćerki dao ime, moja babanđa iz Bjelopavlića, koju sam ovako mnogo voleo, ona je meni pričala kako kad se ona udavala, kako je nju savjetovala njena majka. Baš vezano za ovo što ti. Ona kaže ovako, vidi, sutra kad se udaš, tvoj muž, on radi milion poslova. On brine o porodici, o izdržavanju, ne samo o parama, i o fizičkom obezbeđenju, o svemu, o dostojanstvu. Sutra ako ti napriš neki incident ili dete ili ovo, to će se da bude sramota na njegovu glavu. Znači on kad dođe kući, nije on išao tamo da pije i da, ono se udala za mog djeda koji je bio Britka Sablja, razumiješ? Znači on kad dođe kući, dobro gledaj kako je raspoložen, da li je umoran, da li je nervozan. Ako vidiš da je nervozan, sklanje se. Nemoj tu da vama skačeš oko njega. Razumeš? Ako vidiš da je nervozan, skloni se.
Razumeš? Kad vidiš da je dobro raspoložen, onda priđeš. Pa porazgovaraš, pa pitaš, pa šta god ti nije jasno, možda kažeš. A ne kažeš, e, razumeš koja je jedna moja strina, ja moj stric, ovaj, treće koleno, on je, razumeš, čovjek koji radi neki biznis ovo, ono, i došao, nije u pet ujutru, ko ovaj, naš prijatelj, nego došao dva ujutru. I sad on došao dva ujutru i on priča, sećam se, kad je došao kod nas kući, ja sam bio klinac, imao sam 9 godina, i on priča sa mojim ocem i kaže, došao ja, brate, kaže, kući u dva ujutru, čovjek neki posao nešto radio, nije išao da skite i da se kurva. Ja, kaže, došao u dva ujutru, kaže, ono, gledam, kaže, ušao u kuhinju, polako, znaš, da nikog ne probudim, ima dvoje dece, ženu, i tamo vidim na šporetu neka ovaj, šerpa sa pasuljem, ja uzao onaj pasuć i putanje sve tih u trpezari. I kaže, stavio na sto, a on, znaš, čovjek, ono, 2 metra, 100 kila mišića, znaš, kakav je, brate, ozbiljan igrač, iz Pipera, iz junačke kuće. I kaže on, ja seo da jedem, bato, i nisam prvu kašiku stavio usta. Izlazi njegova žena, ova moja strina. Tako ja ne venu, izlazi, bato, kod demon da izlazi iz mraka. Znači, majko, izlazi žena iz spavaće sobe, ubode mantilu, razumeš. Seda ovako pored njega i gleda ga. I sa ovom priča, kaže, ja kaže, ovo, kaže, ona sela pored mene, kaže, gleda me, kaže. I ona, ne vraćam pažnju, ja kaže, krenuo da jedem, kaže ona, gde si ti do sada? Kako žena može tako da se ponaša, da se tako obraća muže? Kaže, ja uzem onaj tanjir, kaže. Učuješ, Nena? Kaže, ja uzem onaj tanjir, bato. Slušaj, Nena. Zrk, brate, zalepim ga na plafon. Ona, pss, pobeže, brate, u spavaću sobu. Vidi, ima jedan jako dobar film, ima ga na sajtu biblijskifilmi.com, a zove se Razvod. U pitanju su religiozni Jevreji, i vodi se jedna sudska parnica gde žena hoće da se razvede od muža. I sada u Izraelu, kao što je nekad bilo u Srbiji, brak može da se sklapa samo kod sveštenika. Jer brak je zajednica muškarca, žene i Boga. Znači, ti ideš kod matičara da te on ženi, razumeš da te ove čova. Ti se povezuš sa Bogom. Jer brak je zajednica 3 osobe. Muškarca, žene i Boga. I tu je sveštenik. Sveštenik kako ide, si polupa, neće da te venčuje. Tu si neki gologuza, ne možeš da izdržava ženu, pali bre, ti će se ženiš, bre, briši. I to imaš u Dušanom zakoniku. Car Dušan kaže, ako sveštenik ne da dozvolu, ne možeš se ženiš. A ne da ako ženi si kurta i murta, razumeš, i posle socijalni slučajevi deca. Jevreji. I sad pazi, ovaj film Razvod. Ona hoće da se razvede zato što on njoj ne pokazuje dovoljno pažnje, ovo ono. I sad tu je, ceo film je u sudnici. I sad, ovaj sudija, rabin, kod Jevreja je rabin, ovo što je kod nas sveštenik, on može da, ali moraš kakvi moraju da budu razlozi da on raskine brak. To ne, to, ba to. I sad on zove komšinicu. Pa zove komšiju, pa doda pitanje za njih. I sad, pazi, dolazi jedna starija žena. Kao svedok na suđenju. I ova nezadovoljna, neće da živi sa njim, hoće da se razvede, on ju ne poštuje, on ne pokazuje dovoljno ljubavi prema njoj, ovo ono. I ova dolazi, ta jedna komšnica, stara baba, i kaže, ona odgovara na sudijska pitanja. Ali pazi, ona dolazi u sudnicu, a njen muž stoji ovako sa strane na 2 metra. Ona neće da priča ako njen muž nije tu na 2 metra. I ona odgovara na pitanja sudija, ono sve onako službeno, ono, i onda se okreće ovoj ženi što traži rasvod. Kaže, draga moja, kako nisi naučila? Najvažnija stvar u braku, na čemu brak stoji, to je kavod, kavod. Poštovanje. Znači, žena, najgora stvar koja može da joj se desi, nije da popije šamarčin od muža. To je jako ružno ako joj se desi. To je jako ružno. Kad počne da mu da izvineš, da mu sere po glavi, pa on u samoodbranju izvine šamarčin. Najgora stvar koja ženi može da se desi, to je da je muž ostavi. To je najgora stvar. Ovo što ako popije šamarčinu, to je super prošlo. A kad je ostavi, ovaj moj stric, ova mu je skakala po glavi, ba, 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 ba. Zato je Andon samo uzo gaće, razumeš, ovo ostale stvari, otišao i više ga nikad nije vidio. Ona je plakala za njim, plakala, on nije teo se vratiti. To je najveća kazna i zato žena mora stalno da razmišlja, da poštuje mu, znači muž dođe i kaže, ne sad Miroljub ili ovaj, Dragoljub. Dragomir. Dragomir, izvini. Razumeš, Dragomir. Ako Dragomir kaže ovaj sto je beo, ako kaže Dragomir ovaj sto je crn, ne može Nevena da kaže, Dragomire, šta lupaš, bre, viš da je sto beo. Ako ja kažem da je crn, ende. Znači, poštovanje. Jer pazi,
ja za ovo što sam malo, što sam upoznao ovog čovjeka. Znači, ovo, ovo je ženi ovdje što sedi pored nas, njoj je upao sekira u med. Dobre, ja se slažem. E, i sad pazi. Još ti, plus... Ti ako hoćeš da, da zadržiš muža, moraš da pokažeš poštovanje. Znači, za najmanju sitnicu, znači, žena ne sme da napravi grimasu. Evo je. Znači, grimasa. Vidite, ovo je. Ne sad ti ono, razumeš ono, ti sad nešto si rekao, razumeš, mislim, zato ja priču i kad sam se ženio, razumeš. Mislim, moja žena zna. I onda ja samo kad vidim da napravi neku, neku blagu grimasu, ja kažem, vidi, ako ti se ne sviđa ovde, ako ima negde bolje nego kod Miroljuba, idi, široko ti polje, nema da mi praviš grimase. Ti jasno, se ne sviđa, idi da ti je bolje. To ja kažem. Za grimasu, bato. A deda mi se suprotstavlja, bato. Još ja dam nežnost. Bajo, ja dajem ovo pažnju, ovo što ti kažeš da traži, još dam i pažnju, bajo, i ti napraviš grimasu. Pa da mi praviš grimase. Znači, znači, najvažnija stvar za ženu je da poštuje svog muža. I onda kaže moja baba kako nju uči. Znači, ovaj, i kad vidiš da je dobro raspoložen, onda priđeš, pa progovoriš, pa pitaš. Znači, možeš ti da pitaš muža šta hoćeš. Znači, šta hoćeš možda pitaš kad je dobro spožen, kad viš da je umoran, mrtav, ono, ti mu skačeš po glavi, sve, ovo, ono, i on išao tamo se zabavlja da se prodi. Nego je došao da tebi ugodi da živiš kao princeza. Bravo. Jer najveća rado za njega. Bravo. Da njegova žena... Znači, bravo, to ja stalno pričam Sretaj. Svojoj ženi. Tako je. Stalno, svaki dan. Znači, kad jer, se... znaš kad je on najsrećniji? Nije on najsrećniji kad napravi koncert. Evo, kad može da učini da svoj ženi, da oni budu srećni i zadovoljni. Yes, to yes. je ono što, to je motiv koji te pokreće u životu. A yes. ne ti, šta, zaradio sam pare ja, brate, da kupim kola, da ću se vozim kole. Pa, brate, mogu da renta kar da kupim, da iznajmim za 100, za 100 evrića najbolje auto i da se vozim cijelo dan, brate, ima ti dosadi, razumeš, to je blenje, šta? Zašto? Idem na more se kupam, pa neću idem na more se kupam, brate, mogu se kupam, imam kuće, imam hidromasažnu kadu, pa tu se kupam. Ja ću da odem na more. Ako imam dobro društvo, ne znam, ako ćemo ja i onda odemo da napravimo neki posao, pa idemo, brate, se ja vozim 5 sati avionom. Ali ako ćemo napravimo neki posao, pa idemo, pa ćemo uspuno da se kupamo, po ovo, po... Znači, ne može mene da... zadovoljstvo i sreća je duhovna kategorija. To ne može da se kupi novce. Ti možda imaš milione. Ako si govedo, ne znaš da živiš. Ne znaš da, ne znaš da uživaš. Ja sam malo para, zato, sam je živeo i sve kao Bog. Kao da imam... zato se kaže, zato se kaže Razumeš? Da čovjek koji je u glavi kako treba, njemu je u zatvoru raj. Kada žena sme da ode? Prvo, jako je ružno da, da do toga dođe. Svaka pametna devojka treba da se udaje preko menadžera. Kad se udeš preko menadžera, ti dobijaš garancije. Znači, ne udaje se devojka za nekog ologuzana koji je lep došao, razumeš, sa nekom zlatnom kajlom i ovo i glumi mangu. Nego ima menadžer. Viš, ti kad kupuješ kera, ti angažaš menadžera. Ti kad kupuješ auto, ti angažuješ automehaničara. Zumeš? Znači, pitaš stručnjaka. Evo, ti sad ovde hoćeš da imaš studio, radio. Ti zoveš stručnjaka koji se razume u kamere. Neće da kupi neke kršave kamere ovde da snima podcast. Znači, zoveš stručnjaka. A najvažnija stvar u životu, brak. Zato ljudi neće da angažuju menadžera. Znači, angažuješ menadžera i dođe on. I kaže, vidi, ja bih tela. Evo, ja sećam se jednog mog prijatelja. On hoće da se ženi. I kaže, ovo, Miroljube, mogu da imam ovu devojku da dovedem da ste... Pa rekao, aj dođi, brate, mislim, dobar dečko ovako. I on doveo tu devojku, oni zapucali tamo 500 km ovaj, kod mene. Želim joj jedan restoran, šeo ja ovako. A tu kod mene došao jedan moj prijatelj iz Banja Luke. Ja rekao, aj pođi samo, vala da slušaš, vala da se smeš. I on seo pored mene ovako sto, ovde sedi ona, sedi on. Kao, evo, Miroljube, dao sam u devojku, teo bi da ti porazgovaraš sa njom i malo i da mi kažeš ovaj, šta ti misliš, ovaj, ovo. Si došao. Ovako, znaš da ga ispuštem, dobar dečko. Ja kažem, ja rekao, evo, sad ću da pitam ovu devojku. Rekao, devojku, rekao, ja se stvarno izvinjam, nisam ja tražio ovaj razgovor, on je insistirao da ja pričam s tom. On mi je dobar drugar, pa da ga ispuštem. Kaže on, nema problema. A vidim, neprijatno. Ja kažem, što ti hoćeš da se ludiš? Kaže, hoću da imam porodicu. Znači, hoćeš da imaš decu, je li tako? Da kaže, da, hoću da imam decu. Rekao, ko će da brine o toj tvojoj deci? Pa ja ću da brinem. Kako ćeš da brineš, ko će da te hrani? Muž. Pa kažem, muž će da me hrani. Muž će da te hrani. On radi u fabrici za 50.000 dinara, isto kao što i ti radiš u fabrici za 50.000 dinara. I ti sutra kad budeš, rekao, sutra kad se udaš, hoćeš ti da radiš? Pa kaže, neću da radim, ja ću da dam otkaz. Pa kako će on da te izdržava sa 50.000? Gleda u njega. Rekao,
kapiraš da on nije, da on nije spreman za ženitbu, da je nesposoban. Da, je on je u problemu. Pa to znači, on nije sposoban se ženiti, kako će se udar za golog uzana koji ne može da brinu o tebi. On treba ti omogući da živiš kao princeza, da ti se omogući, da imaš pomoćnice u kući, da razumeš da možeš se baviti. Žena je najveći umetnik. Znači, ti možda imaš pare, kamione, avione, ali džabe ti kad nemaš iskrene prijatelje oko sebe. A znaš da su mene razapeli bili medijski jako bili, baš zato što ja imam taj stav. Da kao u fazonu da muškarac treba da, da privređuje i ostalo, da bude tu sve to što si rekao, a kao žena treba da brine o detetu, da razumeš o kući i sve to. To je, i ti kad čitaš stare srpske zakone, primjer kanon Leke Dukađina, žena je oslobođena svih fizičkih poslova, ne mora da ide po vodu, pa nije bio vodovod, nego su išla po vodu, burilo na leđa, ne mora da ide po drva, ne mora da ide nikad teške poslove. Znači ona živi ko princeza, nekad su to zvali banica. I ti sad ženi, ja kažem, pa kako ćeš ti da se ovaj nema, znaš, ta ker da ga ugride za 50.000, će on, kako će on ti izdržava? Ona ga gleda ovako. A dobro, ba, i slušaj ovo, ja kažem, okej, okay, s tobom sam završio razgovor. Eko, sad s tobom, bato, da popričam. Eko, kako ti misliš? Da vam useram to. Ti hoćeš da se ženiš, bato, za 50.000 platu. A znaš, Miroljube, ja imam tu u jednom selu pored grada, ima moj otac, ima zemlju i manje. Ja ću tamo da se plecelim, imam veliku, bato, ja ću tamo da poklenem poljoprivredu i klenem biznis. Mislim, nije tako pričao, ja ga imitiram, ali priča. Eko, a ti ćeš da se peseliš na selo, tamo ima tvoj otac kuću i veliku njivu, 3 hektara i ti ćeš tu poljoprivreda, biznis, ovo 12 km od grada. Kaže, da. Ao, reko, super. To je, reko, to ti je top. Reko, ali ima jedan problem. Jesi pitao ti tvoju buduću ženu da li ona će ide na selo? Da. Kaže, nisam. Reko, sad ću ja da je pitam. Reko, gospođe, jel biste vi se preselili tu selo kod jedna, ona počela pravi face, ona bato, kod svoje polio kofo mladne vode. Reko, bato, reko, jesi joj kakve face pravila? Znači, ta neće da dođe kod tebe na selo, bato. Neće da dođe na selo. Reko, nije ona za tebe. Niti si ti za nju. Ono, ti si kući usroji. Pa kako, da se poslao ženili, bato, bravo, ali ja sam ispričao priču. Znači, ti hoćeš se ženiš, bato, dođeš kod menadžera. Sudaš. Za koga sudaš? Za njega. Jer ima neki biznis, ima. Iz kakve familije? Pa nema familije, on. Kako se ženiš? Šta sutra njemu se nešto desi? Ko će brinu o tebi? Mora ima brata, oca, strica, da bude familija, brate, da grmi, brato. Ako se sutra njemu nešto desi, cijela familija brine o tebi, a ne ti budeš samohrana majka. Udeš se za viteza, za princa, razumeš? Znači imaš garancije. Ti kad dođeš u banku da dižeš kredit, ako si gologuzan, kao pali, bato, šta ćeš, koliko ti treba, 50.000 evra, kak imaš garancije? Ima nekretnina, donesi papire da vidimo nekretnine, kak imaš, šta imaš? Njiva, kuća, šta imaš? Brate, on stavi, ima garancije. I nemaš ti da ispališ banku. E tako kad se udeš, ovo ti je mnogo važnije. Znači mora da bude, da ima gde iz dobre familije, mora ovo. Znači kakvi su to rigorozni principi? I kad prođe sve testove, razumeš? E onda kaže, vidi, ovaj dečko, ovaj momak je dobar za ženitbu. Sad ćemo da pričamo o tebi, da li si ti dobra za udaju. Razumeš? Mislim, mi nećemo ni da pričamo, da tražimo momka ako devojka nije kako treba. Mislim, pravi menadžer. Ja sam oženio do sad jedno 8 ljudi. Znači, nisam ih oženio puno, jer nemaš ti, ljudi su neozbiljni, ali nekih 8 sam oženio, raznih uzrasta. Oženio sam čak jednog mog strica, 75 godina, očiča, britka sablja, znaš kakav je, brate, trči u splajnu. Ženio sam ga s jednom tetkom od 55 godina. Znači, ali to su bile, znaš kakve kontrole. Ja pričam sa tetkom. Hoćete osudate za mog rođaka, a? A ovo? Kad sam ja vidio ozbiljna žena. Ok, sad ćeš dobiješ kontakt. Pa dvije, ako se njemu svidiš, on će da odluči. Razumiješ, njemu se svidelo, ženio se, razumiješ, usrećio se. Tako da, to su ozbiljne stvari. E sad, kad se žena uda za budalu, vidi, kad se devojka uda u dobru familiju, taj momak ne može da bude budala. Jer vidi, kad se mlad momak iz dobre familije ženi, znaš šta njemu kaže njegov otac? Hoću ti kažem iz praktičnog života koji sam ja slušao svojim ušima. Otac kaže sinu koji će sutra se ženi. Vidi ovako, slušaj me dobro. Znači, dobro me slušaj. Ova devojka što će sad ovde dođi u kuću. Znaš kako si poštovao majku, kako si puštovao sestru? Znaš? E ovu ženu, ovu devojku što će ovde dođi, ima da poštuješ puta 5, puta 10, je li ti jasno? Ja da imam 19 godina doći sa ženi. Da mi dođe Vukojica Sandić, iz Bobova, iz Gnezda Sok, to ti je jedan od... A, ovaj Drljač? Guslač, čuveni. A on je Britka Sablja iz Bobova, od čuvenog oca Trivuna Sandića, znaš kakav priča, bato, znaš kakav lik, bato. Znači,
Kad mu Kojica Sandić kaže, ja bi oženio, iako je nikad nisam vidio, ja bi oženio. Ne moram da vidim uopšte batu. Jer to je, hoću ti kažem šta znači menadžer. On tačno zna, on zna bolje nego ti šta tebi treba. Iskusan čovjek, zna sve fazone, bato. On tačno zna tvoj profil. Razumeš što ti kaže, bato ima devojku, bato nas lepo. I da mi dođe bato bez oka, da hrama na jednu nogu. Ja znam da je ta najbolja za mene, jer meni ima treba žena. Rupe, brate. Jer žena, bato, ima, jer žena ima karakter, bato. Šta mi treba lepotica koja će da mi pravi grimase, bate, da ja lepim tanjer s pasuljem na plafon, razumeš? Kak je tri rupe? Despiću, jesi li imao menadžera? Kada si neveran? Ne, ja mislim... Ti si sam svoj menadžer. Ne, ja mislim da sam ja taj. Da sam ja ovaj Đurica Rakočević. Kako se zove? Vukojica Sandić. Vukojica Sandić. Vukojica. Ja mislim, Bajo, da sam ja rođeni menadžer, Bajo. Ja sam sebi već iz menadžerisa. Evo, Miroljub, ono, vidi tu, Bajo, iz priložan. Tako da ja... Ako bude trebala neka pomoć što se toga tiče, ja mogu da utičem baš veoma na to. Ja sam, imam veoma, kako ti kažem, visoke standarde za to. Znaš, koliko si ljudi spojio? Ja. Nisi još nikoga spojio, ja sam sebi samo nevena. Razdvojio. Ne, on je razdvojio problematične ljude. Naravno. Koliko... Za njihovo dobro. Ali, znaš, ljudi po tvom životu prepoznaju da li si ti menadžer, da li možda budeš menadžer ili ne možda budeš menadžer. Što se vidi... Ako neko bude prevrtao ovu emisiju, mislim da pričamo ono o menadžerstvu, vrati, stvarno, znaš, a ne da pričamo o spajanju brakova, baj, pogotovo što sam ja u muzici, kao u fazonu, viš da li budeš menadžer ili ne budeš menadžer. Ti nemaš menadžera. Bračni menadžer. Nikako. Bračni. Kako? Ti nemaš menadžera. Nikako. Ja imam muzičkog menadžera. A to nije bilo tako kada Meg James Dača i Tamara Marić. Aha. A što ziče bračnih menadžera, ja sam najbolji bračni menadžer i savjetnik. Ovaj sebi, a i drugima. Ja sam bračni menadžer ovde za Smrdograd, a Miroljub je tamo bajo za ove leskovačke krajeve. I, ruralne krajeve. Naravno. Šta vi kažete o tome što je sve češće da 30 se pređe godina, a još se nije stupilo u bračne vode? Pa znaš kako, danas je jako teško da se čovjek oženi ili da se devojka udaje, ti nemaš ozbiljnih ljudi. Razumeš, to su, evo, koliko ti znaš muškaraca koji u stanju evo, samo ekonomski da obezbediš ženi da ona može da funkcioniše. To su retki. Koliko ima koji su ekonomski situirani da mogu ženi, ne da je obezbede, ne znam, kristalne lustere i persijske tepihe, nego da može da funkcioniše. Koliko ti imaš, to nije najvažnije kod muškarca. Kod muškarca su bitne dve stvari. Prvo je da je finansijski situiran, da može da izdržava porodicu i pomoćnice u kući, da žena ne bude fizikalac. I druga stvar, mora da bude... moralno podoban osoba, znači da bude teološki pisman, da zna fazone, da bude prosvjetljen, evo kao naš prijatelj ovde, znači da bude neko ko je duhovno utemeljen, koji neće da se saplete, razumeš, na neku kamenjarku i da napravi neki incident i šta da mu zmija padne i da mu zmija padne, znači to su dve ključne stvari, razumeš? Ne, bato, ti prvo obezbedi ženu, decu, kuću, sve, pa ako voliš automobile, kupi si automobil, ako voliš helikopter, nije šta je sporno da kupi helikopter, ako će se voziti, ako ima viška para. Ali ti takih muškaraca nemaš, kod žene se ne traži da ima kintu. Kod žene se traži samo da je da kuća morala, bude čista, poštara i da poštuje muža. Ne mora kuća da bude čista, treba kuća da bude čista, ali ne mora ona da čisti. Ona ima čistačicu u kući i sutra kad muž dođe i vidi glibovu kuću, neće on da vata za uši čistačicu. Nego će da vata ženu, jeli, jesam ti ja obezbedio čistačice, zašto ovo glibovo? Zašto ode paučina, vidi ovo, šta je ovo? Kakve su ovo karakondžule, razumeš? Ona izgrađuje karakter deteta, bavi ako hoće da sa strane da se bavi pesmom, muzikom, kozmetikom, ne znam čime ga hoće da se bavi. Otvori radio stanicu. OnlyFans i to. Muže otvori radio stanicu, VTF. Čekaj da li znate šta je OnlyFans? Šta? No, to sam zezat. Ne, on će da napravi neki svoj, on će da napravi neki svoj OnlyFans, da će da bude ozbiljne ove seljačke priče, neće da bude ove goveđe priče. Koja majka uči ćerku da poštuje muža? Zato što ti je izopačeno vreme ti uz taj program i televiziju bavio sve te mali deca žene, ali su mali deca, one gledaju bavio taj program i bavio imaju izopačene vrednosti, je tako? Ali vidi, to zavisi od roditelja. Ako roditelj dete uči... Nemoš ti da za kako, da nemoš to... Brate, nemaš televizor u kući. U današnje vreme, ali živiš u Smrdogradu, bavio. E ba to ti iz... Razumeš? Ti sprovodiš vreme sa svojim detetom. Ti svog sina vodiš sa sobom i kažeš, sine, ideš sad sa mnom vamo, idemo ovo. I to ono što kaže u Bibliji, sve ove reči koje ti danas zapovedam, kaže Bog, napominji sinovima svojim i kad ustaješ i kad ležeš i kad si na putu. Jer pazi, ti ako ne vodiš brigu o svom sinu,
i o svoje čerke. Tu je đavo ga čeka. A ti kad si sa svojim sinom 24 sata, on ide s tobom. A kad ode Bajo u, u školu i to? Kaka škola, brate, uči školu od tebe, bato, ti, ili ima bolji nastavnik od tebe? Da. Nema. I sad ti njega... Dobre, ja se vodim isto time. I ti sad njega vodi. Da. Od koga Isus učio? Učio od oca, bato, ja učio da radi posao ono. Da. I tako on, ti sutra sin, tako sine, ja. Vidi. Ja nisam od škole napravio ništa. Nema, sine, nemoj da slušaš ovu familiju, ove buzdovane, ovo ono, škola, ovo ono. Ja sam doktor za sve njih. Ja sam akademik i Nobelovac za sve njih. Ideš sa mnom, ideš sa mnom u akciju, bato, idemo ja i ti svuda drill da mi pomažeš. Ti si navodiš sa sobom i učiš ga svaki dan. Viš ti šta je radio Srđan Đoković? On je bio 24 sata sinom, on je spavao u istom krevetu sa sinom. I on je napravio šampiona. Razumeš? E tako ti sa svojim sinom, kakva škola, bato, ga našali mu debilada, ta obeđu da je tupavce. Ideš sa mnom, bato, budeš NBA, da budeš prosvetljen, da budeš britka sablja, da budeš tata, budeš gazda. I onda on može sutra sa 14 godina se ženi ko Vojvoda Pop Risto Bošković, a ne on sa 30 godina kila, brate. E, Miroljube, ja bih da pokrenem neki biznis, imaš neku ideju. Pa daj bre, pali bre, buzdovane, 30 godina imaš, brate, razumeš, ne znaš koliko su 22. Znači, radiš sa svojim sinom, radiš sa svojom ćerkom. To se tako radi, brate. I onda ti treniraš svoga i ti njemu kažeš, vidi sinu. A šta ovako, ako ti, na primjer, posao Bajo ne dozvoli šta? Da radiš Bajo sa njim, razumeš? Vidi, onda ti angažuješ Vukojicu Sandića ili neku britku sablju i kažeš, vidi sine, ja moram da idem neki posao završim, bit će tamo malo hardcore ovo, ono, ne možeš ideš sa mnom. Još malo kad porasteš, ona ću te vodim, sad ne može, sad ti još mali. Ali tu će da dođe moj drugar Vukojica Sandić, britka sablja, znaš šta taj radi, bato, jaše konja, taj može aš daju da uvati konja da preskoči. Taj će sve da te nauči, razumeš? Da budeš ko nikad sotrovina. I on dođe, brate, Vukojica, kad se odstupam, tu je Vukojica Sandić, pozoveš Milomira Miljanića, pozoveš ove a neke... A gdje ide sa Vukojicom, šta će da radi? O te hodin! Ako je ženska, gleo, žensko šta? I u sred Smrdograda Bajo, gdje je Vukojica, Bajo Sandić u vodi? A to neće Vukojica, Vukojica će kaže, vidi, ćeri, ja imam 4 ćerke. Ti ćeš sad, pošto je tvoj otac tamo ima na službenom putu, ima da završi neke posliće, ti ćeš evo da dođeš ovdje sa mojom ćerkom. Ona ti je etno pevačica, i jedna, i druga, i treća, i četvrta. Pa ćeš da učiš da pevaš. To tvoj otac voli da ti učiš da pevaš. Pa ćeš da se učiš ove etno stvari. Pa idemo, sutra ideš, pa onda ideš mojim ćerkama na hipodrom da jašeš konja. Znaš kakav je to pro? Onda kad bude sela na konja, ba ti da joj dođeš sa Ferrari, pa će kaže, tata bre, pa šta je ovo, kakav kršta, dođe te povede na hipodrom, šta je provod. Pa ide sa njim na kole, pa ide na školu pevanja, pa evo ideš na klavir, pa evo učiš etno muzika, pa učiš ovo, pa milijardu stvari. Onda dovedeš kod babice Ivane Veličko. I onda će Ivana Veličko da je nauči ćeri sutra, kad budeš, evo pitaj svoju majku, ili ima nešto lepše nego da budeš mama, da imaš svoje dete. Ja ću sada da te naučim ćeri, da vidiš kako se radi bezbolni porođaj. Bezbolni, kao što se porađuju ove primitivne žene u Africi. Znači bezbolni, pa je pošleš kod... Kako boja da porodi ako je ono, nema bebu? Pa ne, ali ona uči se priprema za porođaj. I ona uči fiziologiju, ona se kao devojčica sprema da sutra bude majka. Pa je objasni fiziologiju porođaja. Kako to funkcioniše, kako da bude bezbolni, kako da se žena pripremi za porođaj. Anatomiju, šta je sakralna kost, kako ovo, kako se žena... I ona uči sve te stvari koje jedna devojka treba da uči. Ona se priprema za brak. Razumeš, ona uči pametne stvari, ne uči ona, razumeš koji je glavni grad u obale Slonovači, glavna reka u Zimbabveu. Uči pametne stvari koje svaka devojka treba da zna, što su naše babe sve znale. I ti čerku izdriluješ, bato, da bude, znači da bude London drill. Ko Vila Raviola, bato. I sutra, brate, ima da bude ispred tvoje kuće red njih 300 plemića vitezova ovo ono. Što ste došli? Dragoslave, Dragomire, došli smo da pitamo za tvoju ćerku. Šta učiš se? Reference, svi CV pošaljite na mail. Oj, Vojvoda. Nema, koji mail? Ja ako radim, Vukojici Bajo nek šalju tamo. Može, šalji Vukojici. I onda šalje... ti Vukojica napravi uži krug. Ti kažeš, vidi ovako ovde na livadi ispred moje kuće, sad će da bude takmičenje. Takmičenje, da vidimo ko je najbolje, razumiješ. I onda se istreniraju, i onda pazimo ovo. Vidi, prijatelju, ti hoćeš moju ćerku. To će te košta, bato. Da, to jest. To će te košta, bato. To je realno. To će te košta... Pazi, dobra žena, nema cenu. Znači, to ti kada mu kažeš 2 miliona evra, 5 miliona, 10, to je džabe. Jer to što će on, pazi, onda dobije takvu devojku istreniranu. Pa, ovo je čisto stvar poštovanja. Ćeš da iskeširaš ovde, da daš donaciju
Da se vidi dobra volja, dobra volja. Čije je to što sam ja dobre volje, to ćeš da doniraš, tu razumeš. I to, on će da ti ljubi ruku. Hvala ti, brate, što si ovakvu devojku ti podigo i što si istrenirao. Hvala ti, brate, ovo ti nikad nećemo zaboraviti, ti si uneo svetlost u našu kuću. Tako je nekad bilo. I on oženi tvoju ćerku, brate. Ja sam oženio. Brate, Đurađ drugi Balšić Stracimirović, oženio, brato, ćerku kneza Lazara. Misliš da je mogao da oženi ćerku kneza Lazara da je bio neka jajara? A to bio britka sablja. Bio britka sablja. I onda, brato, ima ti dođe red ispred kuće, prosti za devojku. Razumeš? Javite se u kojeći sandić. Kako vas pitavaš svoje dete? Pa kaješ. Jel radi neko kaješ? Iskreno? Ne, nikad. Pa nije beba, nikad u životu niko nije. Čak, ona nije čak ni razmažena, ona nikad nije dobila niti bati, niti bilo šta i opet nije razmažena zato što je zdravo usmeravamo i pričamo s njom kao sa odraslom osobom, razumeš? Mm-hmm. Nekako pričamo, bajo, kao... Ono što bi ja uradio, ja tu njoj kažem da isto uradi, razumiješ? Znači, ako neko gurne tamo, ja kažem, bajo, uzmi olovku i zabiju leđa i to ti to. Nema kurčenja, bajo, tako? Nema, majke mi, nema kurčenja. Znači, ako te gurnulo, mora da pati 10 puta više. Znači, koliko tebe bolilo, 10 puta više vratiš. Mm-hmm. To ti to, tako? Sve kako treba. Mm-hmm. Ove, ne, zdravo, sve zdravo, iskreno. Znaš, ona zna, ono s 3 godine kod ima 5 godina i sve. Ono, priča, peva, havariju, sve živo, snima pesme, razumeš, ceo gas. Jel živiš zdravo? Ja? Uh-huh. Pa živim, ba, što ne živim? Ne pušim, tako, ne drogiram se, ne pijem ponekad, nije pijenje da ja što ja ponekad popijem da pročistim organizam, nego je ono, ako piješ svaki dan, no, razumeš, ja ne pijem svaki dan, ja pijem nekad, ponekad popijem. I najveća droga koju ne koristi, to su nemoralne žene. Znači, da, i nemoralne žene to od sebe odbacujem, ali moj posao je da radim sa njima. Ne, ali ti njih lečiš, u tom smislu, ne mislim, kad kažem ja nemoralne pravim, žene, mislim... Ja ih načinim na ono što treba otprilike, jer nemam mnogo vremena u svakom mestu da mogu da provedem, da ih vrati na fabričko podešavanje kako treba da se šteluje, razumiješ? Kapiraš? Ja i ono što si rekla, snimci, to... Ja to opipam da vidim da li ona, da li ćeš to da izazoveš? Da. Mm-hmm. Da li ona kamenjanka nije ili da li je to, kapiraš da li ušao taj đavo u nju, a onda vidiš da je ušao, onda... Dođeš. Onda se odmakneš, da bude malo srećnija, razumeš, tako dalje, i onda posle to svi izađe iz nje, razumeš, kad dođe već 10. pesma tamo, ono šivenje u glavu, to već izađe iz nje sve komplet, isteraš. Ona bude druga devojka više, nema više. Čak ti ni u backstage, o što Mirljub pitao, ja sebi ne dozvolim, bajo, kad nastupam, ja izbacim te đavole iz njihove glave i ona u backstage dođe prosvetljena, ona ne misli o mojoj zmiji ili o nečemu, razumeš, da davi zmiju ili da se nešto tu dešava, kapiraš, nego dođe da me vidi kao neko, kao više biće. Razumeš, znači ne razmišlja ona u tom smeru, jer ja ne dozvolim, ja to već sve rešim dok sam na bini, to sve očistim, razumeš, i ona dođe, bajo, druga devojka, totalno. Jednu temu nisam načela, a radi se o tome da u poslednje vreme ljudi koji su na sceni, na estradi, da li su popularni, da li nisu, ali imamo situaciju da tu ima malo proizvoda, malo muzike konkretne, a da imamo mnogo želje za popularnošću. To je priča sa lajkovima, to je priča sa celim to da, ja mislim da je čak Koji su najviše... razlozi za stupanje na scenu? Da li je to potreba pa ljudi pate, bajo, danas, da imamo pate, pažnju ili šta? Ne, ljudi pate danas najviše da budu poznati. Bajo. Znači, ja sam... Jel se i tebi to ovaj isto učinilo? Ne učinilo, to je tako. Ja mislim da nikad ljudi više nisu patili od te poznatosti, nego sad, zato što je toliko internet, toliko ima tog interneta, podcasta, YouTube-a, svega je tog influensa nekog, kapiraš? I onda ljudi ono, i od kad su mali deca, bajo, već pate da budu poznati. Sad ta deca koja trče, zato sva pate već da budu poznata koliko si ti ili koliko je neko tamo drugi, razumeš? I onda ono, mnogo ljudi kroz ovaj, bajo, posao, ja dođem kroz muziku, ne znam, i da smo sarađivali, da kažu ono, bukvalno, kao, ma ne trebaju, znaš, ono, ne, ja bi i džabe išao i sve, samo da on, ono, bude, da tu budu ljudi, da ima nastup, da to bude, da bude on poznat, vam tamo.
i onda ne razumeju dosta tih ljudi koji imaju tako neke ambicije, da kažeš, te ambicije na kraju kad postanu poznati, jer ja znam neke koje su patili pa su postali, i onda kad postanu poznati, e onda ono kao... Ne znaju šta će s tim. Ne znaju šta će s njim. E onda, onda već puše đoku, onda ono, onda, znaš, onda već nije samo da budem ja poznati to, nego onda kreće bahaćenje i to, i onda kreće propadanje, kapiraš? Jer od starta mora da znaš šta hoćeš baje u tome i da pratiš to, razumeš? Jer oni su hteli samo budu, ne treba novac, ne treba ništa, samo da mi budemo poznati, i onda kad postaneš poznat, onda jure neke druge stvari i onda to ide sve dole. Tako da, ono... Ti kažeš da ne čitaš komentare nikada, da te ne zanimaju. Da, generalno ne. A vi, Miroljube, jeste li čitali komentare o sebi ikada? Kod mene su na mom YouTube kanalu komentari blokirani. Iako zbog toga imam manji pregled, ali to me ne interesuje. A u tuđim emisijama? A ni, ne čitam komentare ni u tuđim emisijama, ako me ne zabranjeni su, ja sam blokirao komentare. A ne čitam komentare ispod tuđih emisija, misliš te komentariš obuzdovanje, razumeš, nema. Pogledaš program na YouTube-u i kraj pričaš, nemaš ti da komentarišeš, ako si pametan, napravi ti neki dobar program i okači na internet da ljudi gledaju, a ne ti koji ništa u životu nisi uradio, ti tamo nešto komentarišeš. Drugo je kad ljudi daju neku podršku i to je, razumeš, ali... A koja je poenta, ba, kad bi či... Znaš, koja je poenta da ih čitaš? Jer... Koja je poenta? Znači, ti onda, tebi ti komentari treba baju da budu parametar kao da li ti nešto da promeniš to, e onda kurac, onda nisi to ti, razumeš? Okay. Ja onda ni ne čitam. Ja sam to što sam ja i to je to. Kome se sviđa, sviđa, ne gleda, sluša. Kome se ne sviđa, ne sviđa. Ja sigurno zbog komentara neću promeniti svoj stav, razmišljenje, način oblačenja ili ponašanje ili razgovor ili ženu ili šta god. Ne zanima me, to sam ja. Kome se sviđa, imaju ljudi pravo da komentarišu, to je to. Ali generalno mene stvarno to ne zanima jer nema mi poentu. Ja to vreme što trošim da čitam to, mogu da napišem novu pesmu, ba, razumeš? Ne da čitam nešto što neko misli, jer me ne zanima šta neko misli. Jer informacija je hrana za duh. Znači ono što čitamo, što gledamo, što slušamo, što mislimo, to je hrana za duh. I postoji jedna izreka koja kaže, ako mi ne kontrolišemo svoje misli, onda će onaj koji kontroliše naše misli sa nama da upravlja. Znači, mene kad su pljuvali ovo, ono, mene to ne dodiruje. Ja se time ne bojim. Znači, ne zanima me, razumem. Mene bi značilo da neko ko je pametan čovjek, naprimjer kad bi me pozvao Vukovica Sandić ili neka druga Britka Sablja, razumeš, pa da mi kaže, razumeš, Miroljube, znaš šta, ovo nije u redu, ovo, ono, razumeš, ili ne znam, Milomir Miljanić ili tako neko ko je jak igrač u nekom sistemu vrednosti koje ja baštinim, pa da mi on skrene pažnju i ovo ono, razumeš, a ovako, razumeš, ja uopšte ne slušam laži, mislim, vežbam se da to ignorišem, jer je jako bitno, kao što moraš da paziš šta jedeš, hrana, šta piješ, tako je jako bitno kako se duhovno hraniš, a to je informacija. I mi živimo u jednoj šumi lažnih informacija. Ti moraš da si istreniran da filtriraš te informacije i da dopuštaš samo dobru informaciju da dođe u tvoj um. Zato ja ne, kod mene u kući zabranjena televizija, znači ja uđem na internet, imam portale i pročitam vesti šta mene zanima, informisan sam šta se dešava u svetu, ali da sad bruji televizor, to kod mene, to je zabranjeno. Kako je moj otac govorio, sve je lepo što se u životu desi, sam si zaslužan šta se desi loše, sam si kriv, znači išao si na ulicu gde si znao da su tamo neki banditi, razbojnici, isprebijali te. Znači, vrate, čačko si mečku, šta si tamo radio? I zato je, ono, ja sam, eto, posle ovog životnog iskustva video da to što je moj otac pričao, iako se ja u početku nisam s njim slagao, jer sam ja bio otrovan sa nekim pričama, on me pustio tako u debilanu, jer... Ali mi je pričao i neke druge stvari, i na kraju sam ja shvatio da sve to što je on pričao je... Znači, sve što je pričao je bila istina. Evo, spomenuli smo i žene. Naprimer, on kad se nešto posveđa sa mojom majkom, razumiješ, ja sam uvijek držao stranu majci, to je ono, u većini slučajeva deca drže stranu majci. I onda on vidi kako ja držim stranu majci, onda on meni kaže, kad se budeš oženio, vidjet ćeš kakav si bio budala. Ja rekam, ma daj, rečeće. I onda kad se ja oženio, kad se ja vidio, i zove mene majka nešto, kažem, slušaj, dobro, sad si se žala na njega, više nikad. Da sam ja na njegovom mestu, ja bih bio 10 puta gori.
Znači, nikad više, više djela nikada mislim. Tako da, kako sam stariji, kako sam vidio sam da sve što me otac priča i za prirodu, i za život u prirodi, i za istoriju, i za porodične odnose, i za ovo. Samo što on to nije, on je odrastao u komunizmu, on je to znao, ali nije mogao u praksi da primjeni kao što je trebalo. I rano ostao bez oca, i tako dalje. Ali živiš na selu, namestiš sebi, da ako hoćeš da živiš u gradu, živi u gradu, namesti sebi da ti bude lepo. Ali to možeš ako si slobodan, ako si gazda. Razumeš, ako si domaćin, ti napriš tebi da ti bude prijatno, on širi pozitivnu energiju, koliko sam razumio iz njegove priče, iako nisam bio na njegovom koncertu. To kad budem u, kad budem u Leskovcu, baje, tamo i idete s nama, da. Bože, ajde, da imamo jednu terapiju, baje, da možda nešto novo se nauči i ubaci. Da snaga bude jača, veća. Da dođeš kod Miranju, pa tamo na selu on šije. Ti si imao dugo problema zdravstvenog tipa, vidim neki herpese, jesi li uspio to da rešiš? Da, i to ne znam kako, zato što sam krenuo da se, ali dobro, imam ja ti ponovo, razumeš? Ja sam ti obećala nešto, sećaš. Ali imam, krenuo sam se krkam non stop ba, nekim vitaminima i sranjima, i druga stvar, smanjio sam malo nastupe, ja sam imao za 30 dana preko 45 nastupa, znači više nego dana, baje. Znači ja na večer sam po 3 puta imao nastup, znaš, i ne može organizam, brate, pada imunitet, sranja, idem, zalečujem se, idem bolestan, rokam i ne ide, znaš, i sad sam smanjio ono od fazonu da radim ono od recimo četvrtka do subote, nedelje, pa 2-3 dana budem slobodan kući i to je to. Ja sam ti obećala da kad se budemo videli da ću ti dati neki boost vitaminski, tako da to su vitamini, dobit ćeš ih. Kako vitamine? Ti si meni prošli put poklonio. Pa evo, pogledaj. Možeš ti to? Aha. Je rekao CD player neki. Nije, nije. Ovo je za tebe. Tačno istraži, vidi šta ti odgovara. A zašto? Šta ima se? Cink, selen, a? Da, imaš tu te vitamine. Dobro, dakle, ja se pijem to bombe. To te Bivic pozdravlja i ti bombe, to taman kada potrošiš. Ali pošto ti si prošli put meni poklonio, sjetiš se, donio si čarape i to koje ja trenutno nosim. Da, jesam. Dobro. Ja, da, to trenutno nosim. Ali, Miroljube, vama, znam da volite... Da ću ti to uštekala, baje, ja da nisam to vidio. Ceđine sokove, to znam da volite, jel' tako? Hvala. Evo ovo je ekipa jedna vredna sa Kalinić pijace, tu imate mnoštvo ceđenih sokova, to vas oni pozdravljaju, znači za svakoga po nešto. Može. Jel' to okej? Okay? Ima još zadovoljni? Treća kesa, baje. I to je baš sveže ceđino, 3 dana traje, malo pre su zapravo momci cedili, tako da... Ima još jedna kesa. Dole, baje, ima još jedna bajo, kesa. E, baje, to su mandarine za mene, ja moram ova, da... Ova treća. Nema treći. Nemaju papuče neke, nešto. Ništa, čekam da. Tvoj mrč. Da. Znači, ovaj put si došao bez poklona. Pa nisam, zato što je ovo još prototip Vivez, kakav je, ba, pogledao, ušenje džoki. Pa jeste, ozbiljno, ba, vidiš, ceo gas. Dobro, Phantom sviđa mi se, rekla sam ti odmah da mi sviđa. Sve. Nosim ja ovo neko, ja nosim nastupima svoje stvari u principu sad, u zadnje vreme, i majici i to. Ali napravit ćemo sad, nema vremena kad baje sve to da se razumeš. Znaš kako, ja mislim da na osnovu ovoga što sam ja video iz njegove priče, ja mislim da sledeći korak u njegovom nastupu, pošto ga interesuje zdrav život, da će on, pošto je on gazda u poslu kojim se bavi i on postavlja pravila igre, ne mogu drugi da postavlja. Ja mislim da će on možda, mislim, na to mi izgleda, da će on da kaže ovako uskoro, ljudi, znači koncert počinje u 4 popodne. Ja u 9 idem da spavam. Znači u 4 popodne kome ko hoće, ko neće, da će bude klub, da će bude livada, ako hoćete slušati Desingericu, znači 4 popodne, 9 u krevet, idem pod Jorgan Plajn, u kraj priče, ko neće, boli me uvo, paljba. I on ba to postavlja pravila kako on, kakve njemu odgovaraju, a ne da se on prilagođava diabolicima, pa oni vole noć, oni rade, ma šta me briga kad oni vole, ba to. Ima bude kad ja kažem. Razumiš? Tako da, a mislim da on u tom nekom sledećem koraku će da napravi, onda ako radi 3 koncerta, prvi bude u 12, drugi bude u 3, treći u 6 i on u 9 u krevet. 9 u krevet, 10. I kraj priče, bato. A ovi ko hoće na koncert, ko neće, bato, ima da dođu kada on kaže. Znači, lekar određuje terapiju prema svom schedule, razumeš? Znači, on određuje kad ćeš dođeš na terapiju, a ne ti, ja ću dođem na terapiju u 11 uveče, šta ćeš bre ti da dođeš? 4, baje, 4. Ti ćeš dođeš u 4 jutro, pa ti ima dođeš kad doktor kaže. Znači, dolaziš u 12 i onda on određuje kad će da budu lekarski tretmani. Mislim da je to, na osnovu ovoga što sam video s njim, mislim da je to sledeći korak u njegovom
ovaj, lekarskom radu. Moguće, moguće. Pa ne, znaš što, ja kad sam bio mladi, ja sam ovaj, u Smrdogradu radio posao. Sad posao, nisam se penzionisao, nego sam ono, stavio sam ga na neki... Stand by. Na neki low ovaj, režim. A on ovaj, on je sad preuzeo da radite, jer pazi, ovo što on radi je mnogo zahtevnije nego što ja radim. Ja radim laganicu samo preko interneta, ja se s ljudima ne viđem. Ja se s ljudima ne viđem. Online ja sam, kurs. Ja samo radim online, ljudima, kad me neko pita, pošaljem mu ovaj link, program i ovo ono, a on radi hardcore, on radi, brate, terapije. Pun gas. Tako da... Ja imam, imam fizički dodir, ba. Tako je. Čim hoćeš. Tako je. Razumeš? Videla si i sama. Uh-huh. Napiraš ono, tako to da. Moraš, omirišeš prvo da li, zato je to tako sve. Uh-huh. Ja omirišem prvo da vidim da li. U čelo. Da. Uh-huh. I ovo jako podsjeća na Branislava Peranovića. On bi mogao da pomrači slavu Branislavu Peranoviću. Samo ne lopatom. Evo, šta drugim ovim medicinskim rekvizitima. Za patikama. Ja, znaš šta mi najče? Ja imam bajo patike s kojima šijem tako ljude u glavu, razumeš? I te patike nisam nikad oprao, brati. Te patike toliko smrde, bajo, da tebi to nije jasno. Kunem ti se. I meni, ali vidi, što više traju, to više izbacuju te đavole. Ne možeš da veruješ. Znači, đavoli beže od smrada. Ne od smrada, nego ti kaže nekako to ima neki oblik, to je, ne možeš ti da, gde ćeš ti da nađeš bre patiku koja je prošla toliko piva, tečnosti, glava, bajo i svega, znaš čega je ta patika prošla? Je to uvek jedna patika? Evrope, Crne Gore, Makedonije. Je to uvek jedna patika? Da, bajo, to su one, to je onaj crni tijen. Bajo, sad, veruj mi, ti ne možeš, gde ćeš ti da nađeš da osjetiš toliku istoriju rada. Nema ni jedna patika toliku istoriju rada kolika moja patika ima. Znači, nikad u životu ne možeš da pomirišeš taj rad, ali ne šalim se. Nije to smrada da smrdi kao ono gljivice, jer ja nemam gljivice. Kapiraš, to su pomešane razne ono mase, bajo, i razne tečnosti, bajo, u tome, jer ono, dosta znoja prolivenog i svega, bez jezanja. I ti sad kad ti ne možeš da pomirišeš ničiju patiku da je toliko radila, da nije, znači da je to original miris rada. Razumeš? I ti, koliko je ljudi to prešlo i to, još su tu. Ja još radim s njima. Ponesem ih u crnu kosu, zarolam ih zato što ono ceo auto se oseti na njih, razumeš? Ozmijem ti kažem, i uđem onda u hotel i tako stoje zarolam. Ja kad završim nastup i dođem, vrate, znaš ti kako se to osjeća? Pa ovi bajo riknjavaju samom u kolima, razumeš? Ali to nije, to je neki specifičan ono, miris neke ono sreće i dugoročnog rada, bukvalno. Više nego što to baš smrdi. Ali vidjet ću možda na nekom većem koncertu, ću ja te patike možda nekome ko bude toliko dobar ono, da pokloni. To je to. Sljedeći put, ako ono kad se budemo vidjeli, poneću da vidiš da... Korak vizit tu, da. Da, i da vidiš ono koliko je to prešlo, to je patika je pukla ta sve, ceo gas, ja odem i u backstage, nemam ja tu problem s tim, ne komplekse, razumeš? I osjećaju se malo i preko toga, kapiraš? I nekako, ali specifično nekako, ono, baš nešto posebno. A si razmišlja možda da svi ti demoni koje isteraš da su se bukvalno, tu bukvalno, baš sve stacionirali. A to ti priča sve unutra, baš sve ono, znaš ti koliko je toga prešlo? To je prešlo ono milijardu, ja mislim, ljudi i nekih klubova i dana voženja, hotela, znaš koliko hotela je to prešlo, Evrope, ono, Balkana, pakao, mm-hmm. Znaš šta je pregurala taj tijen, ono, sve, ikada, mm-hmm. Razumeš, od početka, ono, hajpa, pa sve do sad, pa će još da gura, ono. Hvala što ste bili gosti ovde kod Hvala mene vama. Na VTF radiju, bilo je vrlo interesantno, a oni neka razumeju kako hoće, ali ćemo tako? Pa dobro, da. Mm-hmm. Ovo je jedna poučna emisija, nije... Ovo je naučno-obrazovni program bio. Jeste. Sad pomalo zabave. Pomalo. Treća rupa i to. Mora da bude malo redu, edukacija, malo zabave, da bude ljudima, ne znam, ne bude sterilno ono, razumeš, da ljudi odmah poslije drugog minuta menjaju kanal, razumeš. Tako da ja mislim da u budućnosti će ovakve emisije da se emituju na RTS-u. Mislim da bi trebalo. Da bi trebalo. Ja. Vrlo moguće da bi on mogao da bude urednik ovog kulturno-obrazovnog programa.
Pa to je bilo najjače nešto što se ikad dogodilo ono našoj televiziji, realno. Hvala što ste bili. Hvala. A vi uživajte u ovoj emisiji. Budite dobri, jedite kuvano i vidimo se uskoro. Ćao.